Od ove tačke do egipatske obale je 14 km. Ovo što vidite iza mene je takozvana Ilijina pećina, kult koji je uvezen iz Egipta i koji su prihvatili Izraelci. Dok sam se peo ovde, razmišljao sam, samo lud čovek može ovde da dođe. Mene niko nikad nije pozvao. Ovi neki ljudi koji se deklarišu, ja bi navodno mišćani. Sada slušajte mene. Tako vremenu da je bukvalno rat na planeti Zemlji. Dobrodošli u Dijalog podcast. Naš današnji gost je dr. Mirljiv Petrović, koji je upravo stigao iz Saudijske Arabije i Jordana, gde je išao da obiđe biblijske lokalitete vezano za izlazak Izraeljaca iz Egipta i prelazak preko Crvenog mora. Obišao je tamo razne lokalitete, pa smo odlučili da ga pitamo nešto i donao nam je ove arapske kape, zato ih sad malo i nosimo. Tako da dobrodošli, Miroljube. Se ne znam da kažem malo, šabat šalom, selam aleikum, dobar dan. Svega pomalo. Selam aleikum, u Saudijskoj Arabiji i Jordanu se pozdravljaju svuda sa selam aleikum. Ovaj, i na benzinskim pumpama i u prodavnicama i na graničnim prelazima. Ovaj, kad pozdravljaju carinika, selam aleikum. Selam aleikum znači mir tebi, na hebrejskom šalom aleihem, isto značenje, pošto su hebrejski, arapski, slični jezici. I eto, ovaj, upravo sam sleteo na beogradski aerodrom i vratio sam se iz Saudijske Arabije i Jordana. Iskreno je taj put ovaj, neočekivano za mene, ali očekivano za onoga koji je to organizovao. Ja verujem da je to onaj koji je i delovao tamo na tim lokalitetima. Naime, pre 20 godina, tačno, pre 20 godina, kada, 2004. godine, kada sam išao za Ameriku, sletao sam u Los Angeles, imao sam dogovorena neka predavanja i moj domaćin koji je tamo organizovao ta moja predavanja u Los Angelesu, on me pitao, Miroljube, gde hoćeš da te povedem, da odemo negde, da vidiš LA i tako dalje. Ja sam rekao, ne interesuje me da gledam zgradurine, nema to ništa što mene zanima. Rekao, jedino ako ima neka knjižara gde se prodaju te religiozne knjige, znaš. I obično u tim nekim, to su uglavnom neki Christian bookstores, razumeš, gde se prodaju te kao hrišćanske knjige, na raznih i denominacija, ali tu se uglavnom prodaju, na primjer, najprodavanije knjige su hrišćanski science fiction. I imaš čitave rafove gde se prodaje hrišćanski science fiction. Ja sam to prvi put tad video, ja nisam znao da postoji, kako može da bude science fiction hrišćanski, razumiješ? I, i onda je tad je hit, serijal hit knjiga Left Behind. Kao Bog će pred sudnji dan da ljude odnosi na nebo. I to je jedan teolog američki je izmislio tu, napravio tu teologiju. On je to tako protumačio te biblijske stihove. Zato imamo preko 3000 danas postoji hrišćanskih verskih zajednica. I on je napravio tu neku priču i onda je jedan dobar pisac to iskoristio i napravio od toga romane. Left Behind, razumeš, on je to napravio tu i onda to je i piše Christian science fiction, razumeš? Da. I ti imaš te rafove da kupuje. I naravno, mene to nije interesovalo. Ja sam gledao gde je raf kreacionizam. I to je uglavnom jedan mali raf, mala polica, širine možda jedan metar i tu ima nekih 30-ak raznih knjiga. Ja sam čuo od nekih ljudi koji su pričali da je neki Ryan Wyatt neki tip otkrio neke lokalitete vezano za da je pronašao planinu Sinaj, da je pronašao rascepljenu stenu, mesto prelaska preko Crvenog mora, planinu gde se i Ilija krio od Jezavelje kad je jurila da ga ubije. Ja sam za tog Rajana Vajta čuo, ali on je tu iznosio još neke priče koje su onako za mene neozbiljne, da ne kažem neku težu reč. Neke science fiction priče. On je otkrio kad je Isus razopet kako je krv kapala kroz stenu, pa dole pala na kovčeg zavi. Tako neke priče. Pored toga znao sam neke ljude koji su lično poznavali tog Rajana Vajta i ti ljudi su
blago rečeno, vrlo problematični. I onako su fanatični i onda ja sam imao onako jednu sliku o tom Ryanu Wyattu, onako nisam nešto pozitivno o njemu mislio, ali su bile tako provokativne te stvari, te slike do kojih sam ja došao, ali to je sve bilo tako nešto mutno. I onda kad sam sletao u Los Angeles i ovaj me odveo u taj jedan Christian bookstore, ja sam video tamo na toj polici koja me jedno zainteresovao kreacionizam, video sam dole knjiga The Exodus Case, Lennart Miller. Neki skandinavski naučnik je išao da proveri te lokalitete o kojima je govorio Ryan Wyatt. I onda je išao da vidi tu planinu Sinaj, da vidi taj oltar koji je Mojsije se pravio, 12 stubova koje je napravljeno prema zapovesti Bože za 12 plemena. I sve to što se tamo izdešavalo, prelaze preko Crvenog mora. I on je objavio jednu knjigu Full Color, sveća se koštala $35, to je bila tad skupa knjiga, mislim. Ove knjige su ono $6, 7, 12, $14 je ono najskuplja knjiga. A ova je bila $35, full color. I ja kad sam to video, ja se oduševio, ja uzmem prelistu knjigu, ja se oduševio. I onda sam ja tu knjigu pročito i preveo sam je. Ima, može da se preuzme na sajtu Centra za prirodničke studije. Prevedena je, ona se u originalu zove The Exodus Case, na našem sajtu je biblijska arheologija. Pošto to je knjiga koja najbolje objašnjava te događaje vezano za biblijsku arheologiju. I ja sam to pročitao, oduševio se. Kasnije sam pronašao u jednom drugom Christian bookstoreu, sam pronašao prvo sam našao VHS kasetu sa snimcima. Taj Lennart Miller, taj skandinavac, doktor Lennart Miller, je organizovao, znači, ekipu ljudi, ronioca, koji su morsko dno, tude su prelazili Crveno more, na tom lokalitetu gde je tvrdio da Ryan Wyatt, on je tu to snimao. Ja sam taj video nabavio, poslije na DVD-u, i to isto ima objavljeno, to prelaze preko Crvenog mora na sajtu Centra za prirodnjačke studije, koga zanima možda pogleda, u odeljku tamo gde su stvaranje ili evolucija video. I to je zaista fascinantno. Ali, da ti sad odiš u Saudijsku Arabiju, da te ovo lično vidiš, da se uveriš, to je bilo nemoguće. Jer ti da bi... Onda su mi neki ljudi nagovarali kao, ajde, idemo u Saudijsku Arabiju. Ja rekao, ajde. I ja zovem ambasadu Saudijske Arabije u Sarajevu, pošto oni glavni za naš region. I ja pitam, rekao, može se dobije vizu za Saudijsku Arabiju? Kaže, može, ali treba da vam se pošalje pozivno pismo, tamo nekog čoveka koji će da vas pozove, ovo, ono. Protokol, da. I uglavnom se vize izdavaju, vize su se izdavale onima koji su išli iz religioznih razloga, kad je hadžiluk, kad idu u Meku, Medinu, uglavnom za muslimane se izdavala te vize, za ove koji nisu muslimani se nije se izdavala. I ja sam tu odustao. I prošlo, ne znam koliko prošlo, preko 10 godina kad sam ja to zvao, možda i više. I ove godine, tamo negde u, kaj je to bio, septembar mesec, jedan dečko iz Slavonije, koji je gledao moje emisije, što sam ja sam na osnovu te knjige Lennarta Millera i tog videa koji sam kupio, ja sam na osnovu toga napravio 10 predavanja. Ta knjiga je fenomenalna. Fenomenalna, sve sa kolor slikama i sa tekstovima objašnjenja. Ja sam napravio serije predavanja o tome i taj dečko koji sad ima 23 godine iz Slavonije, on je to sve pregledao i oduševio se. Ja njega nikad nisam sreo. Sad sam ga sreo prvi put. I on, ja saznam preko tebe, ja preko tebe saznam da taj dečko je našao neki sajt gde neki Amerikanci vode ljude na te lokalitete. Jer ja sam čuo da je pre oko godinu ili dve Saudijska Arabija dozvolila dolazak turista. Ali to meni ništa ne znači. Ja sad odem tamo, ja ne znam te lokalitete, treba neko da me povede tamo, razumeš? Neki vodič, da. Sad ja, razumeš, onda ja pitam, ja imam prijatelje koji su tamo, koji žive u Saudijskoj Arabiji, ja ih pitam, kako Saudici govore engleski? Kaže, loše govore, ne znam, on engleski ne govori, mislim, retko ko zna engleski. I sad ja tamo da banem, razumeš, kako da rentam kola, znaš, ne znam teren, ne znam ništa, razumeš. I onda ja nisam teo da se zalećem da idem u Saudijsku Arabiju. I ti mi kažeš, ima taj dečko koji je našao neku agenciju da neki Amerikanci vode na te lokalitete. I ti si mi poslao taj website. Da, da, da. Ja pogledam taj website, ono mnogo ozbiljna priča.
neki Amerikanac vodi ljude na sve te lokalitete, stavio slike, ovo, ono. Rekao, ovo je ozbiljna priča. Naplaćuje 5 dana, $3,000. Naravno, tvoji troškovi da dođeš na ta... Na, on na, samo da vodi, da. On te vodi, dođeš u Tabuk, to je grad koji je, koji ima aerodrom najbliži tom lokalitetu. To je lokalitet, znači, jug Izraela, jug Izraela, jug Jordana, Saudijska Arabija. I to je tu, znači, odmah taj deo, to je 30 km od, od Eilata na jugu Izraela i neki 30 km od Akabe. Akaba je najjužniji deo Jordana. I tu je odmah taj grad Al-Hakl, gde smo mi, gde je baza, a najbliži aerodrom je Tabuk, otprilike jedno 2,5 sata kolima od Al-Hakla. I ja kad sam video plan obilaska, ono ozbiljna priča. $3,000 naplaćuje Baja, Amerikanac da te vodi, 5 dana, ako hoćeš još 1,5 dan ekstra, da te vodi tu na planinu Sinaj, tu gde se Mojsije sreo sa Bogom i tamo da spavaš po šatoru. Kao da ostiš noć spavanja na Božjoj planini i tako dalje. Znaš, on je to njegova ponuda, to još platiš ekstra, ne znam, $500. I ovaj dečko iz Slavonije, on je ovaj... Ja sad kad sam se s njim sreo, on kaže, on je prvo video nekog Amerikanca koji vodi turu za $6,000. Znači, $6,000. Još skuplje. Još skuplje. I onda on $6,000, a on i dečko ima privatan biznis, ima para, može to da priušti, ali znaš, $6,000 baš po ušima, razumeš, po danu ti, znaš, izađe $1,200. Znači, baš ono, žestoko. Ozbiljna cifra, da. Ovaj... Pa dobro, nekome to spi da, na ruletu. Ali mislim... Ali u svakom slučaju, onda je on tragao dalje i nađe na ovog tipa koji za $3,000 vodi. I on se prijavi preko tog sajta što ti meni poslao i ti si meni javio to. Ja sam preko tebe saznao za to, jer on je to objavio na Facebook grupi Teokratski pokret. Tako da ko se još nije učlanio u Facebook grupu Teokratski pokret... Tu imamo neke prve informacije. Tu su vam informacije iz prve ruke, dragi prijatelji, ali to je zatvorena Facebook grupa, tako da morate da se prijavite pod punim imenom, prezimenom i tako dalje. Ali tu je on objavio te informacije. On je tu objavio i ti si meni to javio. Ja sam pogledao sajt, vidim ozbiljna priča. I onda si mi ti dao kontakt od tog dečka. I ja sam ga kontaktirao i on kao, da, kaže, ja sam gledao vaše predavanje, ja sam se zainteresuo preko toga. Kaže, idem ja to da vidim. Rekao, odlično. I on je išao u, to je bio, ja mislim, novembar mesec, kad je on išao ili septembar, nisam siguran, kad je on išao. I on je otišao, bio tamo, poslao mi slike, kaže, Miroljube, ovo je sve ovo što si ti pričao, kaže, sve to polo, kaže, sve smo obišli, kaže, i on je sve... a vodio preko Google Map, pravio onaj trekking. Znači, aha, on sve staze ima, sve lokacije, sve. Odlično. I to je jako bitno za one koji budu gledali ovaj program, ako budu hteli da idu, taj dečko je napravio sajt planinasinaj.com i na tom sajtu će biti sve ove informacije što ću ja sad ispričam. Odlično. I sve te navigacije, znači ne treba ti vodič, ti preuzmeš mapu i klikneš i ona te vodi. Sjajno. I kraj priče. Bravo. I on, znači, nije on bio ono lenjivac, ide on da vidi ko penzioner lokalitete, nego on je to sve izmapirao, kontakt gde se nabavlja renta kar, gde ima smeštaj, koji hotel, i on je sve te informacije skupio. I on kad se vratio, meni kaže, Miroljube, ja sam sve to vidio. Ako hoćeš da ideš, iću ja s tobom, idemo zajedno, da ti to vidiš. Ili ti to opet ćeš, evo ja ću, kaže, da platim i za tebe i za mene ovom Amerikancu. Ja kažem, što da plaćaš ti Amerikancu, jel ti znaš te lokalitete? Znam. Preko šta će nam Amerikanac? Jel znaš gde ćemo da rentamo kola? Znam. Jel znaš gde ćemo da spavamo? Znam. Šta će nam Amerikanac? Mislim, ja znam bolje od njega, mislim, da ne budem prepotentan, ali ja, sve što je on pročito, ja sam pročito i više, sigurno. Da. Nek mi Bog oprosti ako sam pretero. Dobro, možda ali, Amerikanac zna arapski. Ne znam Amerikanac arapski. Ali znam ja kako Amerikanci, šta Amerikanci znaju. Oni znaju to onako didaktički, ali on ne zna tu neke fazone u dubinu teološki. Jer ja ću tu da vidim neke stvari koje on nije vidio, plus što ja i kao neko ko se bavio geologijom još uvijek se bavim, mogu da vidim neke stvari koje on ne vidi. Da, neke stene i to. Ja sam donao uzorke tih stena, poneo sam, ja pretpostavljam o kojim se stenama radi, ali ću još tu da proverim. To je jako, jako zanimljivo. Jer ako znaš što on nama uopšte ne treba. Dobro. Što ti njemu da plaćaš $6,000, razumeš, jel ti znaš o kvalitete? Znam.
Nama ne treba bato, ne možeš ta meni da pričaš što ja ne znam. Ja znam sve te lokalitete, ja sam pročitao svu literaturu. Mislim, sad internet svima dostupan, sve, znam sve te knjige. I vidio sam ja na njegovom sajtu što je on napisao, koje informacije. To je ovako dosta površno, ali da. Ovo što će biti planinasinaj.com će biti mnogo detaljnije, mnogo opširnije i tako dalje. Plus, što sam ja sve to snimio, znači ja sam sve to snimio, i bit će reportaža u okviru ovog intervjua Dijalog podcasta posle ovog uvodnog razgovora. Znači, svi gledoci će ekskluzivno moći da pogledaju na Dijalog podcastu reportažu koju sam snimio. I on kaže, ok, kaže što se me tiče, ako je to tako, Miroljube, onda nam on ne treba. Ja kaže, sve to znam. Odlično. Mi rezervišemo hotel, odnosno apartman gde smo spavali, kola, on mi je rekao koji letovi su najkonforniji da se leti, rezervisali karte, ja kažem, vidi, što se, on meni, on kao, koliko dana, ja kažem, vidi, kad sam ja vidio na mapi, kako to rekao, pa mi za 3 dana sve možda završimo. Jedan dan ovo. Blizu su lokaliteti. Lokaliteti su si na 100 kilometara, manje više. Da. Ali ja još nisam tamo otišao, ne znam situaciju. Ali na osnovu onoga što sam video, on meni kaže ima putevi, ima asfaltovo. I mi uzmemo karte i 14. ja poletim iz Niša za Memmingen u Nemačku, odletimo za Jordan, tamo nas čeka taksi, vozi nas za Saudijsku Arabiju, 4 sata se vozimo, imaju druge opcije, pričat ćemo i o tome. U svakom slučaju dođemo mi u Saudijsku Arabiju i obiđemo sve te lokalitete i ja sam snimio tu reportažu, znači to je, ali cela ta priča, to je stvarno jedan prst Božji. To nije jedno čudo koje se desilo, to je serija neverovatnih stvari. Prvo, taj dečko se zainteresuo, taj Slavonac se zainteresuo jer gledao moje emisije. On je tragao da tamo ode. On je bio zapaljen da to vidi. I on nađe prvo Amerikanca za 6.000 dolara, pa za 3.000 dolara. Pa ode tamo. Sve izmapira, sve snimi. Sve meni pošalje. I sad pazi ovo, kaže on meni, Miroljub, idemo. Ja proverim za vizu. A on je, ovi koji su u Evropskoj uniji, ili koji imaju američke vize, ili nemačke vize, ili EU vize, ima srpski pasoš, ali ima vizu nemačku. Da. On može da dobije vizu Saudijske Arabije online. Dobro. A mi koji nemamo vizu, ja nemam vizu nijedne države ove evropske, zapadnoevropske, mi moramo da idemo u agenciju da vadimo vizu. I to traje 7 do 10 dana. Košta negde oko 270 evra. I ima u Beogradu jedna agencija, zove se SA viza, Saudijska Arabija viza, preko koje se izvadi. Međutim, ja kad sam kontaktirao tu agenciju, to su se demoni, to je bilo... Ja kad sam kontaktirao tu agenciju, te devojke što rade u agenciji, ova jedna na godišnjem odmoru, ova jedna bolesna. Ja sam se smorio, znaš kako, brate, rekao, neka birokratija ima da me ubiju kod zeca. Rekao, ne mogu, ja kažem ove dečko, rekao, brate, ne mogu da idem, rekao, ova birokratija ubi me, a meni kratak fitilj, razumeš to kad imam posla. Sa papirologijom. A to su se demoni, te devojke su inače ljubazne, nego se tu se zalomilo baš da ova jedna bolesna, jedna godišnjem odmoru, znaš, ovo, ono, rekao, i on se izlomio, taj dečko, da on traži neku opciju da ja online izvadim vizu. I on meni šalje neke linkove. Ja ušao na link online viza. Idem ja link, pratim ona instrukcije. Kao, koja ste država? Ja rekao, tamo, znaš, upisao, znaš, kao, jel imate, koliko se ja razumem, kao, možda ulazite u Evropsku uniju? Ja kažem, mogu da ulazim s mojim pasošom u Evropsku uniju. Kao, koja ste država? Ja izbacim listing, država nema Srbije. Ima Bosna i Hercegovina, ima Kosovo. Ima Kosovo. A nema Srbija. Ima, ne znam koje države još ima. Ja kliknem Kosovo, rekao, aj Kosovo, brate. I on u mene dalje, broj pasoša, ja napisao broj pasoša, razumeš, ovo, ono. 100 dolara, ja platim 100 dolara. Ma kak je prošlo 10 dana, oni se ne javljaju, razumeš. Videli oni, znaš da ja, očigledno, ja se ne uklapam u tu online priču, razumeš. Međutim, ja rekao, ba brate, ne može ni ovo online, razumeš. Ja rekao, nešto, nema Srbija, razumeš, to sa gde da idem, razumeš, ovo je bolesna, ova na godišnjem odmoru, razumeš, ova birokratija neka. I on je toliko bio uporan da ja idem. On je tražio neke opcije. E, ima ovo, ima ova opcija. A ovo može na 90 dana.
I on se stvarno, dečko, izlomio da ja idem po svaku cenu. I kad sam ja vidio koliko je on uporan, ja rekao, evo sad ću pomoći da kontaktiram onu agenciju, vrate, valjda su se ozdravile, valjda prošlogodišnji odmor, ono, razumeš. I ja ih kontaktiram i ova kaže, ja sam na godišnjem odmoru, javite se ovoj drugoj. Rekao, dobro, ja javim ovoj drugoj, kaže, pošaljite dokumente. Ja pošaljem dokumente, kaže, samo ovo ispravite ovde, ja pošaljem, ode to za Beograd, oni to odrade, ja dobijem vizu. Brzo, u kratkom roku. Pa, 7 dana, 7 do 10 dana. Ti prvo skreni, skeniraš sve dokumente, pa njima pošleš na oni provjeru da vide da li se ok, ako je sve ok, oni šalju to za Sarajevo, Sarajevo to odradi brzo, i svaka čas, pozdrav za ambasadu Saudijske Arabije u Sarajevu, stvarno su ekspeditivni, odmah se to šalje nazad za Beograd, znači, profesionalno u fulu. Jedno ove devojke, ako nisu bolesne, ako njih navataš, onda je posle sve pesma. Ovi u Sarajevu to odrađuju brzo. A online, evo, moj prijatelj iz Amerike je dobio vizu za 24 sata. Manje od 24 sata. Online se sređe ovako. Da, da, da. On ima crnogorski pasoš, ali ima američku vizu. Da. On je green card i on je dobio online, tako i ovaj dečko, pošto je on u Evropskoj uniji, on je dobio odmah, dobio vizu online. I sredimo mi, kupimo karte i ovaj, i sad ja gledam na internetu, znaš, sad idem to da snimam, ali ako nemam dron, brate, znaš, hoću da, znaš, da to ja dignem iz vazduha da probam da snimim, da ovo, da ono. Da se vidi sve lepo. Uđem ja na internet, u Jordan ne možeš da uneseš drona. U Saudijsku Arabiju ne možeš da uneseš drona. Ćao, čoče. Ja gledam tamo koji grad najbliži, Tabuk, taj grad ima jedno 100.000 stanovnika, 150.000. Uđem ja tamo da vidim jel imaju neke ono, electronic stores, Tabuk. Ušao ja, imaju tri neka super elektronska marketa, ono kao kod nas ovi što su Tehnomedija, Gigatron i tako dalje. Uđem ja na njihov sajt, ima sajt na engleskom. Oni prodaju televizore, tamo sad si gledaju fudbal televizor i ono od 5 metara dijagonala. Frižideri, šporeti, drona nema. I sad nemam dron, brate. Sve imaju tamo, nemaju dron. Sve ima. Ma ne, ima ono, razumeš, poreti, grelice, ventilatori, klima uređe, ali ima mobilni telefon i drona, ne prodaju. U tom Tabuku, 150.000 stanovnika grad, malo veće od Leskovca. Ne. Nema drona da se kupi. Ja mislim da u Leskovcu ne znam da li bi u Leskovcu nekoj elektronskoj prodavnici da li imaju dronove. Mislim da ne bi, teško da bi našao. Možemo ti naručiti preko interneta da te stigne iz Beograda ako hoćeš. U svom slučaju nemamo mi droni. Sad ja idem tamo, znaš, molim se Bogu. I došao ja tamo i taj neki tip koji nam je to organizovao, on inače nije Saudijac. On je tu došao da radi kao, jer u Saudijskoj Arabiji ovi koji dolaze da rade građanski radnici, tu uglavnom su Burma, Pakistan, Afganistan, Šri Lanka, da. Oni dolaze i tamo rade za tamo su oni zaposleni. I sad jedan lik koji je tu došao da radi, pa radi nešto u hotelu, on nije Saudijac. On je tu, znaš, onako honorarno, hoće da nam izađu susret, ovo ima ovde hotel, ovde ima apartman, znam čoveka koji možda vam dotera kola za renta kar, a to je se ovaj dečko iz Slavonije, on je njega upoznao kad je bio s ovim Amerikancem. Aha. Razumeš? To je njegov kontakt, znači. I on je preko toga Amerikanca upoznao tog lika koji je tu, razumeš, daje ti informacije, on je tu naučio arapski jezik. Ne zna ni da čita ni da piše, ali zna da priča, razumeš? I on sve zna, ljude, vredan, dečko, razumeš? U stvari, dečko, 47 godina. I ja se tamo s njim upoznao, priča, rekao, je li, znao on engleski, rekao, je li, prijatelji, možeš neki dron da nam nabaviš, rekao, da snijemo. Ja rekao, nema, snimat ćemo iz ruke telefon, kamerom iz ruke i, znaš, bez drona. Bitno da se snimi, pa vidjet ćemo. Iako sam vidio da su ovi Amerikanci snimali, ali ne znamo dakle su nabavljali dron. Rekao, onda sledeći put da dođem u Rijad, u glavni grad, pa tamo da kupim dron, ako možda se kupi, pa da ga da snimam i onda ostavim tamo, nekome poklonim dron, pošto ne mogu da ga iznesem. Da. Ja rekao, ovo je ovako, znaš, izgleda, on je tu došao da radi kao radnik, kao fizikalac, kao nije on neki kvalifikovani radnik, znaš, ali tu pomogne. Ja rekao, ajde vidjet ću, kaže da nabavim. Rekao, ma nema ništa toga. I mi otišli u apartman, on nama pokazuje da je apartman, mi se smestili apartman, nismo se ni raspremili, kaže mi ovaj Slavonac, kaže, zvao ovaj Baja, kaže, nabavio dron. Ako me zezaš.
I dolazi on sa nekim svojim prijateljem, ima brkove ovako, razumeš? Donosi dron, onaj DJI Mini 2. Da, on je dobro. A ja letim sa ovim Mavic Air, imam i znam da letim, razumeš? Mislim, nisam neki stručnjak, ali ono, znam. I donosi on ovaj Mavic Air, ovaj Mini 2-ku i kako se zove, nema memorijsku karticu, kažemo, sad ćemo, kaže ovaj lik, kaže, sad ću da odim, kaže, da ti kupim memorijsku karticu. Otiš on tamo u neki prodavnicu, donio memorijsku karticu, 64 giga, pa onda nema kabel, ovaj, on ima za ovaj iPhone telefon da spoji dron sa uređajem, našli taj kabel, sve, on meni, onda ovaj, ja rekao, daj da povežem s mojim telefonom, on, ljubazan, tu mi povežemo i ovaj, kako se zove, ja dobijem dron isto veče, ja nisam mogu da verujem, čoveč. Znači, ko s neba, razumeš? I ovaj, onda taj tip, ovaj, kako se zove, i onda smo krenuli ovaj, u akciju, sutra smo išli, ovaj, smo išli na planinu Sinaj, pa na, ovaj, ali to je jedna serija neverovatnih ovaj događaja o kojima bi mogli da pričamo. Ali ja bih htio da spitam, kakav je me osjećaj samo bio kad ste ušli tu među te lokotete, prema što pogledamo reportažu, kakav je me generalno bio osjećaj, jer koliko ja znam, vi ste išli u Izrael, tu ste snimali reportaže, tu ste pričali kako to sve nekako drugačije, jel ste imali neki sličan osjećaj kao kad ste, na primjer, u Izraelu, zemlji svetinje, kako je to? Znaš šta, ja kad sam došao u Saudijsku Arabiju, ja nisam imao taj osjećaj kao da sam na nekom mestu gde je Bog prisutan. To sam imao kad sam priput sletao u Izrael. Ja sećam se, evo sad se ježim dok pričam to, sećam se tog dana kad sam priput sletao u Izrael i avion preko Sredozemnog mora uleće ovaj, u vazdušni prostor Izraela. Ja vidim kroz prozor, vidim dole Tel Aviv. Evo, ja se ježim dok pričam. Ovaj, to je jedan osjećaj koji ja ne mogu da prepričam. To je jedan poseban osjećaj koji sam imao kad sam priput, to je bilo, mislim, 2008. godine. Ovaj, i ceo, sve tamo u Izraelu, to je bilo za mene u pozitivnom smislu traumatično. Kao da sam došao na neko posebno mesto. Sad će neko da kaže da sam ja umislio, ali ja sam bio u Izraelu mnogo puta i svaki put sam se tako osjećao i svaki put mi je bilo neverovatno. I ne samo meni, nego ljudima ovaj, koje sam ja vodio sa sobom. Ne znam da li sam to pričao u tvojoj emisiji. Sećam se kad sam pre dve godine išao za Izrael. Mislim, ja sam bio u Izraelu više puta i ne idem više da sad idem da gledam te lokalitete. Voleo bih kad bi se neka priča zavrtela u Izraelu, pa da mi imamo, pošto su naši preci odatle došli na Balkan u 8. veku pre nove ere. Ja sam o tome pisao u mojoj knjizi Kratka istorija Srba. Ima je na sajtu kratkahistoriasrba.com. Sad planiram da napišem ovaj knjigu Kratka povijest Hrvata. Pošto imamo sličnu istoriju, da ne kažem istu. I onda kad sam onda u Izraelu, to je jedna posebna, nešto posebno. Ali kad sam došao samo da ispričam za Izrael, još ovo sam teo. I onda ja u Izrael idem samo kad nekoga vodim ko je stvarno se pokazao kao vredan, ozbiljan, pobožan. I onda kad nekog hoću da častim, ja ga povedem u Izrael, evo ja ću da te vodim. Ne trebaš ništa da mi platiš. Evo, ja hoću te častim da te ja povedem u Izrael na sve lokalitete, da ti objasnim, eto to. Ali to su redki, nisam ja puno ljudi tako vodio u Izrael. Jer su ljudi generalno neodgovorni, neozbiljni, oni ovako vole da navijaju za Boga, a u praksi ništa ne rade. Pa Miroljub, ja se molim Bogu. Pa reko, đavo se ne moli uopšte Bogu. Ali radi i vrlo je uspešan. Znači, moraš da radiš, bato, nije samo da se moliš. I pre dve godine povedem ja jednog mog dobrog, dvojicu mojih dobrih prijatelja, koji su stvarno ovako britke sablje, ja ih povedem u Izrael. Znači on kao, volio bi da odem u Izrael, rekao, ajde, ja ću da vas vodim, idem ja zbog vas, nije mi teško. Za vas mi nije teško. I sad pazi ovako, taj jedan dečko, on je oženjen, ovaj drugi nije, a taj što je oženjen, njegova žena je imala vanmatričnu trudnoću. I iskrvarila je, jedva su je spasili život. Znači, jedva su je spasili život, ta beba se nije rodila. Znači, jedva su je spasili život. Operisali su je i ona sad ima stravične bolove, je imala, stravične bolove. I onda su joj rekli, vidi, ti bolovi mogu da se regulišu kad bi ti ostalo u drugom stanju. I onda kako se plod bude razvio i matrica, onda će sve to što smo te mi šili i ovo ono,
razumeš, da dođe na svoje mesto i onda neće, ovo sad imala, ima bolove, oči iskaču. I ona je bila kod najboljeg radiologa u toj državi, odakle, da ne pričam sad iz koje su države. One, oni su otišli kod najboljeg, taj moj prijatelj ima, nije neki milijarder, ali ima para da ode kod najboljih lekara i da plati snimak i, ovo, i da konsultuje tri najbolja. I oni su otišli kod najboljeg radiologa u toj državi, koji je uradio, i on je rekao ovako, pazi, otvoreno rekao, kaže, gospođa, mlada žena, ne znam koliko ima, 25 godina, kaže, gospođa, da se ne lažem, vi nećete nikad biti majka. Pazi, najbolji radiolog, oni su se smrzli, brato. Oni su se smrzli, brate. To je koda, ne znam, koda ti je Santa Leda pala na glavu. Kaže, najbolji radiolog u državi to kaže, ende, gotovo. Ali oni su bili pobožni i oni su verovali. I oni su se molili. Ali pazi, oni meni to nisu rekli, ja to nisam znao. Šta je njima rekao najbolji radiolog? I oni su to krili, znaš, ono, da ne bude sad, razumeš, rekao radiolog, ali familija je čula šta je rekao radiolog. Jel, znaš, ono, radio mi leva, radi, razumeš, oni iako nisu teli da kažu, ali pročalo se. Da. Ali meni nisu rekli. Nego oni kao, idemo ovako, rekao, a idemo. I mi smo bili u Izraelu 7 dana. Oni su se vratili iz Izraela kući. Njegova žena je ostala u drugom stanju i rodila dete, zdravo. Znaš kako dete, ko puška. I on meni kaže, prijatelju, kad smo bili u Izraelu, kad se dete rodilo, meni kaže ovako, vidi, ja nisam teo ti pričam, ono, molio sam se Bogu, pa šta bude Božja volja. Kaže, mi dok smo bili u Izraelu 7 dana, on, ta žena je sve vreme imala bolove, ona bila pod lekovima. Kaže, mi smo za tih 7 dana imali odnos samo jednom. Kad smo došli kući, ono, u drugom stanju. To je to. Znaš šta je sveta zemlja? Znaš šta je Eretz Israel? To ti je vato Zenica Vaseljene. Ja kad sam došao u Saudijsku Arabiju, sada, i u Jordan, ja nisam imao te osjećaje. Mislim, nek mi oproste i Saudijci, i Jordanci, ja ih jako uvažavam, to je kultura. Znaš kakva je to kultura? Za Evropu i zapadnu i ova meta. Oni su, ja ti kažem da su Arapi 100 godina ispred celog sveta što se tiče morala, porodičnih odnosa i tih uzvišenih stvari. Naravno, tu su i ovi religiozni Jevreji koji su isto top. Ali generalno, muslimani su najviše sačuvali. Znaš ti, evo ne, evo banalan primjer. Banalan primjer. Mi se vraćamo, pošto smo bili tu na granici, bili smo u Saudijskoj Arabiji, ovaj, i tu je, to je mali grad, taj Al-Hakl. Ja nisam tamo stigao da odem da kupim ceđen sok, razumeš, oni to zovu fresh juice. To ima, nisam stigao, jer smo bili sve vreme na terenu. Razumeš, to je bilo ono, baš je bio drill. Ozbiljan tempo. Bio tempo žestok. Pričat ću o tome. I ovaj, i pazi ovo, ja nisam stigao i sad, znaš, teo sam da kupim, pošto moja žena voli ove tradicionalne, te neke haljine, ove orientalne, ovo ono, i kad smo se vraćali iz Saudijske Arabije, idemo iz Saudijske Arabije, ulazimo u Jordan. Ja kažem ovome što nas vozi, taksisti. Rekao, bato, ako bude bio neki butik u ovoj stani, da vidim da kupim neku haljinu ženi, razumeš, ali da bude neki. I mi idemo, i ono, znaš, ono neke obične ono, haljine, onako, niste naročite, onako, ko, ne znam, ko sa pijace. I ovako vidim jedan butik kao venčanice, u tom fazonu. Ali s takim nekim šarama, s nekim vezovima. Znaš, kakav butik, brate, takav butik nisam vidio nigde na svetu kao u tom, ovaj, u tom gradiću u Jordanu. To je kad smo išli na planinu Nebo, pa tu ima neki gradić. I ono, butik, ja kažem, stanje ode, brate, rekao, vidi onaj butik, rekao, stanje ode, i on stane. A tu je išao sa nama, išao jedan njegov rođak, koji dobro zna engleski. On je pitao, ali može da idemo s nama, pošto ide za Aman, vam smeta, pošto mi plaćamo vožnju, mora ako šta nam smetaš, nas dvojica pozadi, ti se sedi napred i to je to. I onda smo tu malo s njim pričali, jako, vrlo zanimljiv lik. Je ono obučeno, ako saudijska ona odeća, haljina i tako dalje. I kaže on meni, koji butik? Ja rekao, onaj tamo. Kaže, čekaj, idem ja s tobom. Rekao, što? Kaže, idem ja s tobom, sad čekaj. I mi, rekao, što ime, ideš samo, brate, idem kupim haljinu i idemo. Ne, kaže, idem ja s tobom. Kaže, čekaj me tu. I stali mi ispred butika, ono, kake, one haljine, brate,
Ja to nisam u životu vidio onako lepe haljine. Sveća što nisam slikao, čovječe, nego sam se bio iznervirao. Sad ćeš vidjeti zašto. I došao on ispred butika, gleda on butik, znaš, gleda, polako otvara vrata od butika, znaš. Rako, šta je on čovjeku? I on gleda, za farbu. Kaže, ovde ne sme se uđe, bato. Rako, što? Kaže, ovde samo žene smeju dolaze. Rako, ti to mene zafrkavaš, bato. Ne, kaže, ovaj butik samo žene smeju dolaze, ovde muškarci ne smeju dolaze. Rako, daj, bre, nema se, znaš, gleda, kakve haljine, bre, hoću kupiti haljinu, bre, razumem. Ne, kaže, biži. I ja otvaram, ja otvorio ona vrata od plike oliko i stoji, znaš, kako stoji vrata, stoji ona kao neka pregrada, kao kad se žene ono preslače pa ima ona ograda. Da, da. I ja se digao glavu onako malo, znaš, da vidim, i vidim tamo neku ženu, razumiš? I ja ju mahnem ovako, rekao, e, rekao, ću kupim haljinu, razumiš? Kad je dreknula, brate, kad je izletela, razumiš? Ja zatvorio vrata, ona kroz onu zavesu onako gleda i nešto, nešto, znaš, pri... Rekao, svaka čas, brate. Rekao, svaka čas. Ja sam Kobayagi konzervativan, treba da idem česte, brate, češće da idem u Jordan i u Saudijsku Arabiju, da skidam fazone, brate, od pametnih ljudi. Ne može. Ne može da uđeš, brate, šta ima dolaze muškarci u ženski butik, brate? Kraj priče. Pa ti si da imao pre 100 godina muška gimnazija, u Srbiji ženska gimnazija. Pa kako čovjek da kupi onda? Dođe žena pa kupi. Aha, ili pošto. Ne ide sa mužem, ide ona kupi, ona kupuje. Znači muškarac ne može iznenaditi ženu. Ne može muškarac iznenaditi ženu sa tom haljinom, može s nekom drugom. A ovo su haljine neke, znaš kake, grme. Jedno sam na aerodromu kupio neku haljinu ovoj ženi. Ali u svom slučaju, hoću da kažem, znači, i znaš kakav je arapski jezik? Oni imaju 50 termina, na primjer, za lava. Znaš kakav je to jezik? Nije to i krševi jezik, ovo što je evropski, ovo Mickey Mouse, ovo. Znaš kakav je jezik, brate. I kakve oni imaju glasove, kao razumeš, oni su to sačuvali. Tako da to tijeklo, oni smejavaju Arape, muslimane, da su oni su civilizacija. Jesu da su ih okupirali i tamo se svašta rade, mislim, ima i tamo se rade razne stvari. Ali samo da vas pitam, još pre nego što pogledamo i tu reportažu, ljudi će to moći da pogledaju reportažu nakon ovog razgovora i posle ćemo još malo da iskomentarišemo. Oni imaju tamo po tradiciji znanje da je tu Mojsije bio, da je bio izlazak, da je prelazak preko Crvenog mora i tako dalje, da je Mojsije bio na planini Sinaj. Jer ljudi misle da je planina Sinaj u Egiptu, u suštini. Odgovorit ću ti na to pitanje, pa ću onda da završim odgovor na prethodno pitanje. Njih to uopšte ne zanima. Ti njih da pitaš Mojsija planina, oni to njih ne interesuje. Znači, ne interesuje. Oni se uopšte to time ne bave. Oni to... To nije deo njihove tradicije, oni kažu Mojsije bio, oni ga zovu Musa, ali njih to ne interesuje. Sad Crveno more da dođe neki Arapin da kaže ovde su prešli Izraelci, to njih ne interesuje. Planina, ova planina, to njih ne interesuje. Tu je bio Mojsije, ne zanima me. Znači ne zanima ih, oni se time ne bave, to nije deo njihove tradicije. Ali oni su sačuvali neke stvari koje su bitne za nas. Ta planina se zove Džabal Makla, a Džabal Makla znači spaljena planina. No. Prijatelju, dovoljno. Hvala ti što si ti sačuvao naziv planine do danas. Da kad ja dođem, da znam da se ta planina zove spaljena planina. Oni su istraživači, Amerikanci su to i Leonard Miller su to nazvali da je to Jabal el Oz. To nije Jabal el Oz. Jabal el Oz je planina Badema. A ovo je Jabal Makla, prijatelju. I ona se dan danas tako zove. Ona se dan zove, ti uđeš na kartu Jabal Makla, spaljena planina. I ti vidiš ceo region, taj tudi, nije se tu Bog pojavio na jednom vrhu, kao što su oni objašnjavali. Da. Ti kad se popneš gore, 3 miliona ljudi dole u podnožju, moće gledalci da vide taj snimak iz drona. To je ogromno prostranstvo gde je bio taj narod. I onda se tu Bog javio na tom celom planinskom vencu. To je kao na Komovima da se javi. Možda nije slučajno, možda jeste, razumeš, taj Jabal Makla je visoka kao Kučki Kom. Možda je to... Oko 2600. Oko 2600, 2580, skoro 2600. Kao Vasovićki kom, kao Kučki kom. Toliki su vrhovi, najviši vrhovi u Crnoj Gori. Kao Mojsijeva planina, kao Džabal Makla. Ja mislim da ništa nema slučajno. Sad će ovaj da kažu, evo ga Mirlja, opet fali kuće i ovo i ovo. Ali, njih to ne zanima. Znači, njih to ne zanima, znači... Mislim, on će da bude ljubazan s tobom da popriča, to njega ne zanima, to njega ne interesuje. Ni to on tamo, da te on povede tamo, to njega ne interesuje. Kakar da, neki to kao Džebel Musa. Možda će kaže, Džebel Musa, ali kao ne interesuje. Kao Mojsijeva planina. Kao Mojsijeva planina, ali to njega ne interesuje. To je Džabal Makla, spaljena planina. I takav lokalitet nigde nema na svetu.
E sad pazi ovo, da odgovorim na prethodno pitanje. Ja kad sam u Izrael odlazio, to su iskustva nevjerovatne. Evo ti kao sa ovim mojim prijateljem, koji me najbolji radiolog rekao od njegove ženi da ćeš imati dete, pa je dobio. Došao u Izrael. To ti je ko kad je došao onaj sirijski onaj plemić, onaj Neman, kad je bio gubav, pa je došao u Izrael, pa se uronio u Jordan. Ti kad vidiš Jordan, znaš koliko je Jordan? Jordan ti je ko kanal Dunav ti sa Dunav. Da, mali. Pa ovako je za mali. Ali znaš ti kakva je to reka, bato? To ti je Bože rekao. To je Bog prisutan. Nije to... Jordan ti je jača reka nego sve reke na planeti zajedno. Ja kad sam došao u Saudijsku Arabiju, ja nisam imao te osjećaje. I Jordan, ja nisam imao te osjećaje. Ali sam imao taj osjećaj kad sam se peo na tu planinu Džabal Makla. To je jedan osjećaj i kad sam se peo u Ilinu pećinu. Tad sam imao osjećaj. Ti da bi se popeo na vrh da se Bog sreo sa Mojsijem, ti moraš, znaš kakav napad, to je 4 sata pešačenja uzbrdo. A nije to, ti se penješ na ove planine po Srbiji, imaš staza, pa malo utabano. To je sve kamenje koje se odlomilo sa planine, to je sve šiljato plamen, ti nemaš stazu. Znaš koliko je... kad se penješ uzbrdo na 2600 metara, tu ti treba veliki napor, mi smo pravili pauze. Ali kad silaziš, to je teže. Jer možeš da se... fizički je lakše, ali je psihički teže, jer ti moraš da paziš, ideš nizbrdo, pa one štapove spuštam, razumeš, da možeš da se otkačiš ovako. Nije uspon mnogo veliki, da se sad ti otkačiš pada, ali može da ti ode noga, ja sam iscepao koleno na 2 mesta, žestoko. Ali funkcionisao sam sutra, ali sam se povredio, ono, iscepao sam se, malo sam krvario, ali jer to je šiljato, onda imaš neko žbunje, nema tu puno žbunja. A to, ti misliš neki mali žbunjić. Brate, ono koje eksere da ima. To kad, znaš kao, zabija ti se kroz cipelu. Ja rekao, šta me ovo peče boli, brate, onaj klin, znaš kakav, razumiješ, a to kamile jedu. Koji igla, kamile jedu one eksere, one pustinske eksere, razumiješ. Tako da, onda kad sam se popeo na Džabel Makla, na Mojsijevu planinu, na tu planinu Sinej, onda sam, znaš kakav sam imao osjećaj? Ti ako hoćeš da se sretneš sa Bogom, ti moraš da uložiš napor. Napor, ovo je fizički napor, ali ti trebaš da uložiš napor karaktera. Ti moraš da uložiš napor karaktera da se sretne. Moraš da radiš protiv svojih loših navika. To je napor. Ovo da se ti penješ, ja sam imao štapove, pa sam išao, pa ovo, pa ono. To je manji napor nego napor kad ti treba da menjaš svoj karakter. To je najteže, menjati sebe. Naravno, uz Božju pomoć. I ja kad sam se popeo gore, kad sam se spustio dole, osjećaj koji sam imao, koliko je Mojsije bio uporan da se sretne s Bogom. Znači, da se popne tamo na vrh. Pazi, oni 70 svešnika, kao što će ljudi vidjeti na video, nisu se popeli do vrha, oni su se popeli tu podnožje i tu su čekali. To otplike je negde na pola puta. I oni su tu na platformi čekali. Na, kao neki plato. To je kao plato i oni su tu čekali, a Mojsije išao gore. Znači, do kraja. Do kraja. Ako hoćeš da ideš do kraja, da se sretneš sa Bogom, moraš da uložiš napor. To je iskustvo koje sam ja doživeo. Jer sam... doživeo sam ono što je Mojsije doživeo, koji se gore peo. Pazi, on imao tada 80 godina, prijatelju. On se sa 80 godina peo. Peli su se i ovde neki ljudi od 80 godina, pričali su mi, ovi tamo neki prijatelji koji su... Ali mnogo žešće iskustvo je bilo sutradan. Prvi dan smo se peli na Mojsijevu planinu, na Džabal Makla, na Mojsijevu planinu. Ali jedno mnogo strašnije iskustvo je bilo sutradan kad smo se peli na Ilinu pećinu. To je kraća staza. Možda za trećinu kraća. Možda za četvrtinu kraća. Ne mogu sad tačno da kažem. Ali znaš kakav uspon? Ovako, brate. Pa smo išli ovako kod Ivo Koze cik-cak, cik-cak. Pazi, ti kad se penješ na Džabal Makla, na Božju planinu Horev, tu gde se Mojsije sreo sa Bogom, ti ćeš tu da vidiš uspod, tu i tamo izmet nekih koza. Tu koze još i dođu. Retko, ali ima. A kad se penješ na Ilinu pećinu, bato, tu ni koze ne dolaze. Tu nema i tu izmeta životinja. Tu. To je ovako, znaš kakav uspon, ovako. I ti tu ideš ovako cik-cak, nekako ideš, ali na 2 ili 3 mesta. Imaš ovako litica 3 metra. I sad ti trebaš, a pećina ti je tu na 50 metara. A
ali ne možeš da pređeš. Pa idemo okolo, nema tu, pa idemo ovamo, nema. Da, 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 pa onda ovaj jedan prijed, bili smo nas trojica, pa ovaj jedan odavde uspeo neko tamo se popne, a ovaj Slavonac išao tamo s druge strane. Ja rekao, ajde, ovaj malo, ovaj jako, ono, ko, baš je jak, brate, ovaj, taj lokalni, ovaj, što je tu došao labor da radi. Rekao, ali čini mi se da ovaj Slavonac bolje zna priču, iako je on iz Ravnice. I on tamo nalazi nekog i krenu, ja za ovim Slavoncem idem, on se popeo gore, brat, ja kad sam vidio onaj put gde on popao, rekao, bato, ono, ispod Litica, ako se otkačiš, neće da te skupe, razumeš. Što kažu Crnogorci, nećete sklopiti ni bečki lekari. Iako su bečki lekari došli glave ove Petru drugom Petroviću, njega što leče, onaj Škoda, pa mu smrsio konce. Nije namjerno, nego iz neznanja. U samom slučaju, i onda ja krenem ovim putem gde je krenuo ovaj naš prijatelj, te lokalni. I to je visoko jedno 3 metra i ja sad tu gledam gde ću nogu da stavim, brate. Ja ono, polako... Pazi, ja se ne sećam kad sam zadnji put imao sećam se kad sam bio ono budala, kad sam se sa mnom manipulisali, pa kad sam bio na frontu, kad su nas raketirali, kad su letele granate, ja sam bio u jednoj špilji oko mene, višecevni bacač raketa, cela zemlja se trese, tad sam mislio da ću da umrem. Mislio sam gotovo, ovo je kraj života. Ali razumski sam razmišljao, po teoriji vjerojatnoće da raketi, mogu sam da poginem jedino ako granata baš zvizne tu u rupu gde sam ja sam bio u špilji tamo u Hercegovini, jedno ako tu zvizne granata, onda sam gotov. I onda računao sam, male su šanse da poginem, ali trese se zemlja, buka, 200 decibela. Tad sam mislio da ću da umrem, to je 92. bilo. I sad, pre neki dan, to je bilo prekiče. Taj osjećaj. Pre 3 dana. Sam imao osjećaj da ću da poginem, kad sam se peo na tu Liticu. I to ne jednom. Nego 2 ili 3 puta, ne mogu da se sećam jer sam bio ono kolabirao. I ja se penjem na Liticu, rekao, brate, sada ako se otkačem, nemam gde da se uvatim, pa gledam gde da se uvatim. Pa ova stena nekako nemaš gde da uvatiš, pa ja držim ovako, pa dole jedna noga, druga. A ne sam ovo dole da pogledam ako vidim, ovo nije mi dobro, razumiješ? I nekako se dižem polako, a ovaj gore me hrabri, ovaj prijatelj, i onda kad sam se popao, on mi aplaudira kao to, brate, to Majka, on me zove Majka. I ja se popnem, ali to nije bilo jednom. To je bilo 2 ili 3 puta, ne mogu se setiti. Mislim da je bilo 3 puta, ali za 2 puta znam sigurno. Tako da je to je bilo, eto, posle 92. prvi put da sam ja imao strah od smrti. Da, ono, da sam se bojao za svoj život. To je bilo, znači, to su, znaš, šta je ono? Ja razmišljam. Reku, ko je lud, brate, da ide ovde da se penje u ovu pećinu? Ko je lud da dođe u ovu pećinu? I onda ja, to je ono što si me pitao, i onda ja razmišljam. Koliko je Mojsije želeo se susretne sa Bogom? On sa 80 godina batu ide na 2600 metara. Ako ljudi ne znaju šta je 2600 metara, nek dođu kod Borisa Ivanovića u Katun Mokra, na Komove, pa da ih on povede u podnožje Kučko Koma, na Carine. Te kaže, bato, aj popni se gore na 2600 metara. I sad zamisli jedan čovjek od 80 godina da ide na Kučki Kom da se penje. To ti je 2600 metara. To retko koji planinar ide gore. Ali vi ste sad u januaru bili, znači kako je bila hladnoća, vazduh? Ja sam bio Merino Vuna, ko nije nabavio Merino Vunu, najbolju garderobu, merinoworld.shop, da kupi. Ja sam imao Merino majicu sa dugim rukajima. Preko toga sam imao ovaj Merino, da kažemo neki... Kao duks na zakopčavanje. I preko toga sam imao jaknu, onu koju će ljudi vidjeti u videu, perjenu jaknu Archaeopteryx. Artička ona jakna. Da, ona, to je topla jakna, ispod nje možda nosiš jednu majicu da ti bude toplo. I ta majica me spasila, i ta jakna me stvarno spasila. Plus Merino. Jer znaš čemu se radi? Mi smo krenuli ujutru u 6 sati na Jabal Makla, na Mojsijevu planinu, na planinu Sine. U 6 smo krenuli iz Al-Hakla i u podnožju planine smo bili u 7:30, sati po vremena smo se vozili. 7:30 izlazi sunce već izašlo. Znaš kako hladno, brate? Kad sam ja morao da nosim ovo i tu jaknu Archaeopteryx. I ja se penjem. I ja osim kako se znojim. Ali ova jakna zadržava i održava mi temperaturu. Inače, ja bi se oznojio, a spolja hladno. Prehladio bi se ovako. I mi smo krenuli gore... Ja tu jaknu nisam skidao, pazi, temperatura kad je sunce 24 stepena, ali vetra nema,
ja sam izgoreo po licu malo, možda se i vidi ovde na jeste, ruke, jeste, samo sam isto uveče kad sam došao se istuširam i malo toplu vodu kad sam stavio po ruci peče me. Da, uhvatilo vas. Uvalo me sunce. Nisam poneo ove, kako se zove, kozmetičke preparate što radim. IPM kozmetika da ste poručili. Što radi moja žena, trebao sam da je kažem da im ponese, sad ću da ja kad dođem kući da je kažem što mi nisi spakovala za sunce preparate. Ne brineš o meni, sram te bilo. Pustinska verzija. Da, pustinska verzija. Desert da se Mojsije mazao sa Mojsijeva krema. Mojsije se mazao tamo sa olojem, ko zna čime se mazao Mojsije. Oni su bili stručnjaci za lekovite biljke, mi smo tupavci za njih, ne znamo ništa, brate. Hit. I to je bilo iskustvo žestoko kad sam se peo na Mojsijeva, ali ovo Ilina pećina. Ja sam razmišljao i onda pazi ko je moj bio zaključak. Ja sam išao, video sam Ilinu pećinu. Ne, to, na šta je to iskustvo? To je iskustvo čoveka, Ilije, koji se borio za svoj život. Koliko se taj čovjek borio za svoj život? Ja sam se odmah setio kad sam vidio tu pećinu, kakvi su ono litice da slomiš vrat. Ja sam se setio Vojode Koste Pećanca. Ja sam bio po nekim pećinama gde se on krio. Ono su vrleti žestoke. A znaš šta je ovo? Znaš šta je ovo, brate? Kosta Pećanac imao šume, Sokolovica, Vidojevica, Radan planina, Zemunice, ovo. Ovo se kamen, go, bato. Nema biljke. Nema da se skloniš. Ma tamo, ja nisam zmiju video. Video sam za tih 5 dana, koliko sam bio, 3 puna dana, ja sam video 5 kamila, 1 miša, i 3 bube. Nema zmije, brate. Ni škorpiona, ni zmije. Ni škorpiona, tamo nijedna životinja, tamo nema životinja, ono ko mrtvo more, brate. Plus to tamo niko ne živi. Znači, niko ne živi tamo. I onda ja razmišljam, čovječe, koliko se taj Ilija borio za svoj život. Ako mogu se vam citiram, kaže prva knjiga o kraljevima 9.18, kaže Ilija, tako je on ustao, jeo i pio, pa je okrpljen tom hranom pešačio 40 dana i 40 noći dok nije došao na goru Božju na Horev. Tako je. E, znači, toliko ti je, znači njemu ali, treba... I Mojsije isto 40 dana i 40 noći išao pre nego što je sreo Boga. Ne znam koliko je... Mislim, zato što to podsjeća na onih 40 dana i 40 noći kojim je Hristos bio kušan, je li tako, sa đavolom. Da, kao ali, da ima... Ima neku simboliku, ali ovde nije bio post, nego je bilo nešto drugo, ali u samom slučaju 40... Znaš ti koliko ti imaš kilometra? Ti imaš, sada da gledamo kilometražu, evo sad ću ti reći koliko ima. Ako je od Jerusalima do Božje planine, od Jerusalima do Božje, ti imaš od planine nebo do Jerusalima 46 kilometara. I od planine nebo, pošto je planina nebo tu odno pored Amana, do Božje planine imaš još oko 350 kilometara. Znači, računaj oko 400 kilometara, znači... oko 400 kilometara ti imaš od Jerusalima do planine Horiv, znači 400 kilometara. Tako, to je 10 kilometara na dan. Znači on je prelazio 10 kilometara na dan. A što se kaže Horiv za ove koji nas slušaju, pošto... Pa tako piše u Bibliji. Da, u Bibliji se koristi imala više... Sinaj i Horiv. U Bibliji se za tu planinu koriste termini Horiv, koriste termin Sinaj i koristi se Har HaElohim, Božja planina. To su 3 termina koje se koriste. Da ljudi prosto razumeju ako... Znači, koristi se ime i sine, a onaj sine u Egiptu, to nije sine, to su izmislili, to je majka ovoga cara Justinijana napravila tu neki manastir i prozvala tu to u 4. veku, planinu sine. Vidio, da. To ti je ko što razumeš kod nas. A kaže u Galatima poslanica 4.25, kaže Agara predstavlja sine i goru u Arabiji. I odgovara današnjem Jerusalimu jer je ropstvo sa svojim decom. Baš piše da je sine i u Arabiji. Pa piše ti u Bibliji. Imaš kažu u Novom Zavetu, da ne bude samo stari zavet. Imaš u Pavlovim poslanicama, isto se to spominje. Da, ovo je Galatima poslanica. Tako je. I sad viš o čemu se radi. Ti kad dođeš na tu u pećinu Ilinu, ti vidiš koliko se taj čovjek borio za svoj život. Da spasi život. Na šta ti je 10 km dnevno je pešačio, to ti je krugu oko Ade, gde ljudi najviše šetaju u Beogradu, ti je 7 km. Oko 7 km. Znači, on je pešačio 1,5 krug oko Ade dnevno. Da, krug oko Ade je laganica. Ali znaš kako je tamo temperatura? Da. To. U samom slučaju, on se nije forsirao laganica, treba i da se odmori, i da jede, i da ovo, i da ono, i da se vrati. On je stigao tamo na vreme. Ali ti kad vidiš tu planinu, ti vidiš koliko se taj čovjek borio za život.
To samo lud čovjek može da se ispne na onu pećinu. Znaš ti šta je, kakva ono staza, brate? Mi smo išli ovako cik-cak. To je ovako, litice, brate. Nemaš gde da se uvatiš za rukom. Imaš veliki deo staze gde možeš da prođeš. Ali kad dođeš tu negde ispod pećine, ti nemaš s koje strane da uđeš, to sve ovako. I onda ja razmišljam, čoveče, zamisli da je njega neko krenuo da napadne u ono vreme. Pa moglo je da bude dole 10.000 vojnika, ne bi mogli da ga zauzmu. Pa da. Ili bi mogli da se popnu gore. Ovo je samo da baci jedan kamen jednog da razvali, ovo kad bi se stropošto dole bi likvidirao, ono njih desetoricu bi povukao. Da, da, da. Ali koliko se taj čovjek borio za svoj život prorok Ilija i Boga je vaznao na nebo? Da, on je preminuo, on je direktno. On je živ preminuo, ali on se borio za svoj život. Pa ne, Miroljube, ne mogu ja da otim. Ako treba da otim cigare, bolje da umrem, ne mogu, razumiješ. Ne može da ostim cigare. Znam se, treba da se popne na Ilinu pećinu. Pa on bi odmah s onim pirskim stomakom ispod rekao, ma da, bre, bolje da me... Opa. Dobri smo. Nemamo treću kameru. On bi odmah s onim svojim pirskim stomakom, razumeš, odmah ispod planine Sinaja rekao, ma daj, bolje nek me ubiju, nek dođu ovi koljači, nek me, razumeš, nema da se penjem gore na onu planinčinu, razumeš. Tako da, iskustvo koje sam ja imao, to što sam ja obišao te lokalitete, oltar zlatom teletu, rascepljena stena, to se izgleda grandiozno. Ali nije to na mene ostavilo neki utisak kao kad sam ja došao u Izrael bio prvi put. Da. I svaki sledeći put. Ali ono što je na mene ostavilo utisak, to je kad sam se peo na planinu Horiv, ili Džabal Makla, na planinu Sinaj, moj si u planinu, i kad sam se peo na tu Ilinu pećinu. To je jedno iskustvo koje ja ne mogu da opišem. Jel to je ono što govorite, da je to razlika između znanja i poznanja? Da potpuno je drugačije kad mi, eto, kao znamo, pročitali smo knjigu istraživanja, a onda kad, što kažemo, hodamo tom stazom. Tako je, znači to su... Kad ti, to je jedno iskustvo da ti si prošao put kojim je Mojsije prošao. Ti si prošao put kojim je prošao Ilija i doživeo si to što je doživeo Ilija. Je li u stvari to ideja zapravo pravog hrišćanstva? Da ne moš ti da u stvari budeš hrišćan dok ne ideš tom nekom stazom? Pa ja izbjegam da koristim termin hrišćanstvo zato što je hrišćanstvo jako iskompromitovano. Treba ići putem Božim putem. Bog gleda ljudsko srce, ne gleda ono što čovjek gleda ono što je spojao, to što ja i ti smatramo da je Isus Bog i stvoritelj i Mesija, time ne omalovažavamo druge ljude, svako treba da živi u skladu sa svetlošću koju ima, ali ja to kažem Božji put. Znači ti kad ideš tim Božjim putem, dođeš tamo da proživiš to što je prošao Ilija. Da proživiš to što je prošao Mojsije. A samo da vas pitam, pa bih da ako hoćete da ljudi pogledaju da pogledaju reportažu, pa ćemo još malo da iskomentarišemo. Jeste imali neki osjećaj da odustanete ili da nešto da vam se javilo nije danas dan ili da prosto da kažemo neka ta negativna sila vas napadne nebonska da batalite priču? Da, bilo je prvi dan kad smo krenuli, pošto 2600 metara nadmorske visine, pazi, to nije šala. Ja sam se peo na Midžor. Koliko znam, to je najviši vrh u Srbiji, tamo kod Niša. Ali ono je ravna staza, sve ravno, nema kamenja, ono. I ono je bilo žestoko, Midžor. Peo sam se na suvu planinu, na najviši vrh suve planine, ono isto bilo žestoko. Ali je bilo staza, okej. Okay. A ovo, ujutru hladno. Nema staze. Jako, jako teško da hodaš, ono kamenje, moraš da paziš svaku stopu gde ćeš da staviš. Ja sam poneo, razumeš, ovaj rekao, treba nam 4 sata do gora, 4 do nazad. I stvarno treba. 8 sati. On kaže, treba da krenemo ujutru u 6. Tamo u pola 8. I mi krenuli, i sad pazi, ja poneo ranac, poneo sam 3 flaše vode od po 300 ml. Imao sam oko litar vode. I ponuo sam 2 sendviča, jednu japansku jabuku. To sam, i nosio sam dron. I nosio sam ovu moju torbicu sa ličnim dokumentima i sa mobilnim telefonom. Nije to nešto teško. Da, ranac klasično. Međutim, kad ti šetaš sat vremena sa tim na leđima, po onakvom terenu, A ovo je mene pita taj naš tamo domaćin, kao, ej, Mike, jel mogu ja da ti nešto pomognem, da ja nešto
da ti ja nosim to. On se već uprtio, on poneo tamo vodu za nas, on naš brine o nama, znaš, poneo on vode tu, poneo ne znam, 10 boca. Ja rekao, ma ne treba, znaš, sad ja kao, to ću ja, znaš, ono, mogu ja, znaš, sad ja, ja sam baja, mogu ja to da izguram gore. Bato, posle sat vremena pešačenja, au, rekao, ja ovo teško da ću ja ovo da izguram, bato. I ja njemu kažem, rekao, prijatelju, rekao, možeš ti da uzmeš malo od ovoga? Pa kaže, ja sam ti već nudio, pa znam, rekao, aj, nisam to temo trete. I ja njemu dam dron i dam mu ovu torbu gde su bile i ovaj sendviči i ova japanska jabuka i ove tri boce s vodom. Da li su bile 3 ili 4, ne sjećam se. I tu sam se rasteretio. Da mu to nisam dao, ja ne bih mogao da izađem gore. Sigurno ne bih mogao. Ostala mi samo ova moja torbica, ova sa mobilnim telefonom, to sam imao i ništa, i štapovi, i sa time sam uspio. Da sam nosio ove svoje nebe, tu sam mislio da odustanem, i onda mi je rekao, ajde da vidim da mi on, rekao, da će on, kaže, ja ću ti ponesem, nije problem nikad. Da. On 10 kila na leđima, bato, ide ko brzi voz, razumeš, ovo, fiu. Utegnut. I tad sam razmišljao da odustanem, jer je bilo, sunce počelo da prži, razumeš, iako je januar mesec, sunce prži. Teo sam ja se kupam u Crvenom moru, ali ušao sam u Crveno more, ali temperatura negde 16 stepeni, 17. Mogao sam da se aklimatizujem, ali nije mi prijatno, znaš. Rekao, neću da se kupam. Pa sam izašao iz vode, a bio sam se skinuo kupaće gaće i ušao do kolena, ali ne prije mi. Izašao napolje. I tad sam mislio da odustanem to. A ovo, od Iline pećine nisam odustao, nisam teo da odustajem, teo sam da svako došao na 50 metara od pećine, brate, da odustanem. Ali one litice, znaš šta je ono, brate? To je bilo dobro, ali to nikog ne interesuje. Pamet da kad bi ovi neki naši pametni planinari otišli tamo pa da prođe tu stazu, pa da stave oznake, pa da stave nešto, da zabi. To nikog ne moraš ništa da mu pitaš, to nikog ne interesuje, tamo niko i ne ide. Idu ovako, ovi Amerikanci kad dođu, ovi penzioneri, oni dođu tu ispod u podnožje, oltar zlatnom teletu, Mojsijev oltar, i tu se malo, gore se retko kopenje. Gore, i u Ilinu pećinu i ovamo na Mojsijevu pećinu, Mojsijevu planinu se retko kopenje. Tu se retko tu. Ja ne znam mesečno da li se gore popne 5 ljudi. Mesečno. Ne znam. I u samom slučaju, tad sam bio razmišljao da odustanem, da se vratim. Međutim, ovaj mi uzeo torbe i to me je olakšalo. I onda sam se popeo. Tako da su ta dva događaja, Mojsijeva planina, odnosno Džabal Makla, planina Horiv ili Sinaj i Ilina pećina, to su dva žestoka iskustva koje sam imao sad dok sam bio. Ovo sve drugo isto lepa iskustva, vidiš oltar i ovo, ali ovo te u srce te gađa. Onda ovo razmišljaš o tome, čoveče, gde se Mojsije peo, čoveče, ali gde se Ilija popeo. I sad pazi, Ilija se popeo gore, brate, u tu čuku. Ono je Orlovo gnezdo, čoveče. I Bog mu šalje gavrana da mu donosi hranu i vodu. Glova. Čoveče, to je nevjerovatno. Ali kad se ti boriš za svoj život, da, to je poruka. Onda će Bog da ti pomogne. Ako ti nećeš da se boriš, kako da ti Bog pomogne? Da. Moraš se boriš, brate. Da. I to je bilo, ta dva iskustva su ostavila, osjećaj koji sam imao u Izraelu, to nisam osjetio sad iz Karabe. Nek mi oproste braća Saudici i Jordanci, koji su stvarno, jako ih poštujem zbog tih njihovih moralnih načela i tako dalje, ali Izrael je nešto Nešto drugačije. Tako da, ako se slažeš, možda smo malo duže pričali. Neka, mislim da je ovo ljudima baš dobar uvod bio. Da, ljudi, evo, bio neki uvod, pa nek ljudi pogledaju reportažu koju smo snimili i izmontirali. Moglo je da bude i bolje. Posle reportaže ću ispričati tu još neke detalje koji su prethodili i neke druge stvari. Pa ako se slažeš, možemo... Naravno. Sada možeš pogledati reportažu, eto kako je dr. Miliju Petrović obišao biblijske lokalitete u Saudijskoj Arabiji.
Nalazim se u podnožju planine Džabal Makla. Džabal Makla na arapskom znači spaljena planina. U arapskoj tradiciji, dakle ljudi koji ovde žive, postoji sećanje na jedan nevjerojatan događaj koji se desio ovde, kada je cijela ova planina iza mene gorela. I ono što možemo da vidimo i na satelitskim snimcima, a i kada se popnemo gore na ovu planinu, možemo da vidimo da je vrh čitavog jednog regiona crne boje. Kao da je planina zaista gorela. Iza mene možete da vidite ovaj crni vrh. To je deo tog planinskog venca koji se zove Spaljena planina ili Džabal Makla. Kada su istraživači dolazili na ovaj lokalitet ovde u Saudijsku Arabiju da traže dokaze za događaj koji se desio pre oko 3.500 godina, kada je izraelski narod iz Egipta došao ovde, ovde su živjeli ljudi u zemlji koja se zvala Madijanska zemlja. I kada su izraživači dolazili ovde, oni su jednu planinu udaljenu odavde nekoliko kilometara, koja se zove Džabal el-Loz, prozvali Mojsijeva planina. I tvrdili su da se na toj planini Bog sreo sa Mojsijem. Međutim, ta planina uopšte nema crni vrh, niti taj planinski venac. Džabal el-Loz znači planina badema. Ovo podneblje je dobro za uzgajanje badema, ali ovaj lokalitet ima drugačije ime. Ja sam to saznao kad sam došao ovde. Znači, ovo nije Džabal el-Loz, kao što piše u literaturi mnogih istraživača. Ovo je Džabal Makla, spaljena planina. Dakle, nije samo ovaj vrh koji vidite iza mene, nego jedan venac planinski, koji je visoko oko 2600 metara, je samo na vrhu crn, kao da je spaljen. Jedini istorijski izveštaj koji postoji uopšte, da je neka planina gorela, to je biblijski istorijski izveštaj koji kaže da u vreme kada je Bog ulazio u savez sa svojim narodom, kada je Bog imao jedan poseban susret sa Mojsijem, planina je gorela. Da se Bog spustio u ognju i vatri na planinu. I kada sam obišao ovaj region, mogao sam da vidim brojne dokaze da je upravo ovaj vrh koji vidite iza mene, na koji ću ja da odem gore da se popnem i gore da ga snimim i da iz vazduha snimim i na sve druge načine koje budem imao na raspolaganju, da vam dočaram šta se ovde desilo. I na osnovu svega onoga što sam ovde mogao da vidim, mogu da tvrdim da upravo ovaj vrh koji vidite iza mene, na planinskom vencu Džabal Makla ili Spaljena planina, je mesto susreta Boga sa Mojsijem. U podnožju ove planine, odmah tu blizu, vidjet ćete, sad ću tamo isto da odem, nalazi se oltar koji je Mojsije napravio, kao što piše u biblijskom izveštaju, gde se prinosile žrtve. Odmah pored tog oltara, kao što ćete moći da vidite, postoje ostaci 12 stubova koje je Bog rekao da se naprave za 12 plemena Izraeljevih. Takođe, sve ovde možete da vidite još mnogih dokaza koji potvrđuju da je ovaj vrh koji vidite iza mene mesto susreta Boga i Mojsija. Ova svetla planina, ovaj svetli vrh koji ovde vidite, odmah ispod tog vrha nalazi se jedna pećina. U Bibliji piše da u vreme vladarke Jezavelje, zle vladarke koja je htela da ubije proroka Iliju, u to vreme je prorok Ilija došao na Božju planinu. Na Božju planinu. Ovo je Božja planina po Bibliji. Mesto susreta Mojsija sa Bogom, mesto susreta Božjeg naroda sa Bogom. On je došao na ovu planinu i tu se sakrio u jednoj pećini da ga Jezavelja ne bi ubila.
ja ću ići gore u tu pećinu, to je isto jedan neverovatan lokalitet. Odmah iza tog vrha, tude je ta pećina, iza tog vrha nalazi se plato. Znači, iznad ovog vrha, svetlog vrha, gde je ova pećina, Ilina, takozvana Ilina pećina, znači, između tog vrha i onog crnog vrha iza, gde je mesto susreta Boga i Mojsija, nalazi se plato, i tamo ću da odem i da snimim, da vidite, nalazi se jedan plato na kome je 70 sveštenika, kao što piše u Bibliji, čekalo da se Mojsije vrati sa vrha planine, kada bude imao susret sa Bogom, kada bude dobio ploče sa zapovestima. I svi ti lokaliteti koji su zapisani u Bibliji mogu ovde da se obiđu, da se vide, da se snime i da se zaista, kogod želi, uveri da je ono što piše u Bibliji ili Svetom pismu, to je jedno te isto za one koji ne znaju, da se ovde zaista desilo ono što u Bibliji piše. Tako da, ovaj lokalitet je sada moguće posetiti, jer je Saudijska Arabija dozvolila posetu turistima. Ja sam iskoristio priliku i uz pomoć raznih drugih okolnosti, za koje smatram da nisu slučajni, došao sam na ovo mesto. Imao sam privilegiju da sve ove lokalitete obiđem i da se lično uverim i da saznam neke stvari koje ne pišu u literaturi, kao što je ime ove planine. Znači, ovo nije Džabal el-Oz. Džabal el-Oz je planina Badema. Ovo je Džabal Makla. Spaljena planina. Tako je Arapi zovu. U Bibliji se ne zove Džabal Makla, ni spaljena planina, zove se planina Sinaj. Planina Horiv. Božja planina. Tako se zove u Bibliji. I u nastavku ovog videa moćete izbliza da vidite sve ove lokalitete. Nalazim se na platovu ispod vrha Mojsijeve planine u državi Saudijskoj Arabiji. Nekada je ovo bila zemlja Madijanska. I ovde na ovom platovu su bili 70 sveštenika koji su ovde čekali dok Mojsije ode gore na vrh, gde je imao susret sa Bogom. Ovaj plato je dovoljno veliki i više nego veliki za 70 ljudi, kao što može da se vidi. A sa druge strane se nalazi Ilina pećina, gde prorok Ilija u vreme Jezavelje bio u pećini. Tako da ovo je taj čuveni plato gde su bili sveštenici dok je Mojsije bio gore na onom vrhu crne boje, gde ćemo sada da odemo. Nalazim se na vrhu planine Sinaj u Saudijskoj Arabiji. Nekada je to bila Madijanska zemlja. Ovde na 2600 metara nadmorske visine, prema biblijskom izveštaju, Mojsije se susreo sa Bogom i Bog mu je dao dve ploče sa zapovestima. Zaista neverovatan lokalitet. Ovde možemo da vidimo planine koje su izgrađene od stene, koje je svetle boje. Međutim, ovaj vrh koji dominira i ovi okolni vrhovi su tamne boje, stena je potpuno drugačija struktura stene,
pošto znamo na osnovu biblijskog izveštaja da je bilo 600.000 vojnosposobnih muškaraca koji su bili pod planinom Sinaj kada su Izraelci ušli u savez sa Bogom, procenjuje se da je bilo između 2 i 3 miliona ljudi na ovom lokalitetu. I ako pogledamo ovaj lokalitet, možemo da vidimo da je zaista dole veliki plato gde su Izraelci mogli da stanu. Sigurno da Bog nije samo na ovom vrhu bio vidljiv u stubu od ognja, kako piše u Bibliji, nego su svi ovi okolni vrhovi koji su tamne boje očigledno goreli. Izraelci su čuli glas, jako su se uplašili. Ovde vidimo iz planine kako postoji vodeni tok koji je isušen. Znamo da je Bog rekao da pre nego što uđu u savez sa njim, da operu svoje haljine, da se pripreme za taj susret sa tvorcem. I evo vidimo, tu je bila velika reka, gde je to veliko mnoštvo moglo da priđe toj vodi. Ovde može da se dođe, malo naporno, na 2600 metara, ali može da se dođe, velika avantura, neverovatno mesto, neverovatna geologija, tako da dole ispod je oltar koji je Bog rekao Mojsiju da napravi. Takođe tamo je 12 stubova koje je Bog rekao da se naprave. Svaki od tih stubova je predstavljao, bio je za jedno od plemena Izraeljevih. A iza je oltar zlatnom teletu, gde ćemo otići da vidimo tu bruku koja je zapisana u Bibliji. Dole ispod ovog vrha svetlog, sa druge strane je Ilina pećina, kada je prorok Ilija se sklanjao od Jezavelje koja je htela da ga ubije, koja je vladala tada državom. Tamo ćemo posle da idemo. Između ovog vrha gde se je Bog susreo sa Mojsijem i tog donjeg vrha gde je Ilina plećina, nalazi se plato gde je 70 sveštenika čekalo da Mojsije ovde obavi susret sa Bogom i da se onda zajedno vrate među narod. Tako da iskreno budem, kad sam krenuo ovde, zaista nema oznaka, jako teško da se dođe, veliki uspon, u početku je malo naporno, kasnije je staza podnošljiva i onda ovaj zadnji deo je dosta zahtevan, tako da ko hoće može da dođe ovde. U opisu videa ostavit ću kontakt čoveka koga možete da kontaktirate, koji može da vam iznajmi hotel, renta car. Imate u opisu videa i kompletnu navigaciju kako da dođete ovde, tako da ako želite, dobro ste došli. Nalazim se na planini Sinaj. Ovo što vidite iza mene je takozvana Ilina pećina. U vreme kada je u Izraelu vladar bila carica Jezavelja, ona je htela da likvidira, zato što je promovisao moralna načela, Božji koncept. I prorok Ilija je došao čak ovde, iz Izraela. To je Midijanska zemlja, nekada bila, danas je Saudijska Arabija. Znači, pešači je jako dugo. I ovaj lokalitet je jako, jako nepristupačan. Ovde je vrlo nebezbedno da se dođe. Dok sam se peo ovde, razmišljao sam, samo lud čovek može ovde da dođe.
Međutim, kada je čoveku ugrožen život, onda je on i obučen da dođe na ovakve lokalitete i da se ovde skloni. Možda je prorok Elija bio prvi gerilac, poznatiji gerilac koji se ovde sklonio. I zaista ovde da dođe neko da ga traži jako teško. Bog je brinuo o njemu. Biblijski izveštaj kaže da je na poseban način preko Gavrana mu donosio hranu i vodu. I to je veliko ohrabrenje za ljude, za vremena koja dolaze, za teška vremena, kada bude bio veliki progon, kao što je bio u vreme vladarke Jezavilje. Čovjek treba da uloži napor, da pokaže da mu je stalo do života, a Bog će se pobrinuti da ga sačuva. Neki će i da polože život u funkciji promocije Božjeg koncepta. U svakom slučaju, jedna neverovatna pećina, bio sam na mnogim pećima gde su se krili i život čuvali razni gerilci, ali ovo je nešto što nisam vidio u životu. Možda kad bi ovde došli neki planinari da malo bolje utvrde stazu kojom ovde da se dođe. Ja sam ovde bio, ovde sam došao sa jednim momkom koji je već ovde dolazio, ali taj put je jako, jako težak i nebezbedan. Sigurno da postoji neka lakša staza, malo duža. U svom slučaju, jedno neverovatno iskustvo. Planina Sinaj ili planina Horiv u Saudijskoj Arabiji, nekadašnja zemlja Midijan, Ilijina pećina. Jako malo ljudi ovde dolazi, nema nikakvih putokaza, ali ko je odlučan da dođe, neka izvoli. Ovde u podnožju planine Sinaj možemo da vidimo stubove koje su Izraelici napravili prema Božoj zapovesti koje je dao Mojsiju da se napravi 12 stubova za 12 plemena Izraeljevih. Evo imamo ostatke tih stubova koji su ovde, a odmah pored tih stubova nalazi se oltar koji je Bog zapovedio Mojsiju da napravi. Ovaj oltar ima dve staze, evo kao što možemo da vidimo. Znači, ovde se ulazi, tu se ulazi i ide se ovim putem skroz do tamo. Tu su se uvodile životinje, očigledno, tamo je bio oltar. I onda ima staza kojom se ljudi vraćaju nazad, koji su prinosili žrtvu. Znači, ovde su ulazili očigledno sveštenici, tamo su prinosili žrtvu i bio je drugi put koji su se vraćali. Dakle, gore je Ilijina pećina, tamo iza je vrh gde se Mojsije susreo sa Bogom. Eno, vidi se malo crni se odavde. Dakle, u podnožju imamo sve ove zanimljive lokalitete. Ono što je takođe zanimljivo, ovde vidimo kako je ovde proticala reka, vidimo isušen vodeni tok. Znači, reka je bila veoma duga, eno skroz do dole, možemo da vidimo dole koliko je dobio širok vodeni tok. To je sa ove strane planine. Sa one druge strane planine takođe postoji još veći vodeni tok, vide se ostaci vodenog toka, vide se iz snimke iz vazduha, tako da imamo neoborive dokaze zaista za sve ono što piše u Bibliji vezano za susret Mojsija i izraelskog naroda sa Bogom pod planinom Sinaj. Iza mene možete da vidite planinu Sinaj, Džabal Makla, spaljena planina na arapskom. Pored vidite onaj svetli vrh, tude je Ilijina pećina.
Bio sam tamo u podnožju. Videli smo oltar koji je Mojsije napravio prema Božoj zapovesti. Ostatke 12 stubova za 12 plemena Izraeljevih. A nekih kilometar odatle dolazimo na ovaj lokalitet koji je do skora bio ograđen. I ovde se nalazi poznati lokalitet u negativnom smislu, opisan u Bibliji, oltar zlatnom teletu. Ovde, gde je ova gomila kamenja, tu su Izraelci, dok je Mojsije bio na planini, tu su Izraelci došli i napravili su oltar zlatnom teletu. I evo, možemo ovde da vidimo brojne slike obožavanja krava, kult koji je uvezen iz Egipta i koji su prihvatili Izraelci. Evo, kao što možete da vidite, slike tih krava. Evo, možete da vidite i ovde. Ima jako puno tih slika. Evo, vidite. Proćemo ovde i s ove druge strane da vidite. Evo ovde, očigledno da su se Izraelci takmičili ko će da nacrta lepšu sliku krave, egipatskog božanstva. Ima tu i na drugim stranama mnoštvo ovih slika. Ova ograda koju ovde vidimo postojala je do skoro, a onda je dozvoljen ulaz. Prema informacijama do kojih sam ja došao, vlada ove države i ljudi koji su ovde živjeli kažu da je ovde pronađeno zlato. Moguće da su to, da je to ono zlato koje su topili Izraelci kada su pravili zlatno tele. Vrlo moguće. I da iz tog razloga ovaj lokalitet bio ograđen kao arheološki lokalitet, gde između ostalog su pronađeni ti zlatni predmeti. Slična situacija i sa planinom Sinaj ili Džabal Makla. Možemo tamo takođe da vidimo da je taj region bio ograđen, još uvijek postoji ta ograda tamo. Međutim, sad je ta ograda otvorena i može da se dođe. Do pre nekoliko godina ovde je bilo jako teško da se dođe, nije bilo asfaltnog puta, međutim sada se ovde u Saudijskoj Arabiji radi jedan veliki projekat građevinski, zove se Neom. Planira se izgradnja velikog turističkog lokaliteta i onda je ovaj region ispresecan autoputevima, jako dobri putevi. Ranije kada su ljudi ovde dolazili, morali su da idu po pustinji, terenskim vozilima, imali su brojne neprijatnosti od strane lokalnog stanovništva, mnogi od tih istraživača su bili hapšeni, maltretirani. Sada imate put, asfaltni, možete da dođete, kapije su otvorene, ograda je sklonjena u jednom delu, tako da svako može da uđe. Tako da, kogod hoće, može da dođe ovde na ovaj lokalitet. I još jedna potvrda onoga što u Bibliji piše, šta se desilo ispod planine Sinaj u Mojsijevo vreme, a sada ćemo da odemo gore da se popnemo na gornju platformu gdje je bio očigledno napravljen i postavljen taj oltar zlatnom teletu i da vidimo kakve gore imamo tragove i šta ono što ćemo gore da vidimo na šta ukazuje. Nalazim se na vrhu oltara zlatnom teletu i ovde postoje vrlo zanimljive strukture za koje
Brojni istraživači smatraju da su ostaci spaljenog zlatnog teleta, da je ovde to zlatno tele Mojsije spalio. Ovde imamo na nekoliko mesta, ovde imamo jednu veliku tamnu, dakle, strukturu koje ukazuju na spaljivanje. Takođe ovde i tamo. Tako da izgleda kao da je ovde ovo zlatno tele bilo dugačko možda nekih 7 metara. Znači ovde imamo tragove, ovde imamo takođe jedan trag, tu je možda bila jedna od nogu zlatnog teleta i ovde takođe imamo jednu veću crnu depresiju koja ukazuje na tragove spaljivanja. Tako da evo ovde na vrhu zlatnog teleta vidimo i te tragove. U pozadini se vidi ognjena planina Džabel Makla. Spaljena planina Ilijina pećina. Otvoreno za posetioce. Kogod je zainteresovan, dobro je došao. Na nekih 18 kilometara od planine Sinaj ili planine Božje, gde se Mojsije susreo sa Bogom, nalazi se ova stena koju vidite iza mene, koja je visoka preko 20 metara, rascepljena stena, na njenom dnu se vide tragovi vode koja je tu isticala. I to je ona stena koja se spominje u Bibliji kada su Izraelci došli u pustinju, kada su išli prema obećanoj zemlji i kada je Bog rekao Mojsiju da udari štapom po steni i da će se stena razdvojiti, rascepiti i da će poteći voda. Ovde imamo jedan veliki basen koji možemo da pogledamo ispod ove stene. Evo, možemo da vidimo ovde. A pogotovo sa ove druge strane. Znači, ogromna površina koja je oivičena, gde je slobodnim padom prema dole ova voda mogla da teče i na ovu stranu i na onu stranu tamo. Ovde isto imamo veliku platformu gde je voda mogla da ide. Imajmo na umu da je ovde bilo 600.000 vojnosposobnih ljudi prema popisu koji je dat u Bibliji, znači bilo između 2 i 3 miliona ljudi. Znači imamo jednu veliku ograđenu površinu, jedan ogroman basen gde je ova voda mogla da se zadrži i da protiče, tako da kompletna struktura ovog terena je zaista onakva kako očekujemo da je bila ako se zaista desilo ono što u Bibliji piše, a svi ovi dokazi na koje ovde nailazimo nedvosmisleno potvrđuju da je to, ta stena na Horivu, kako je rečeno, gde je Bog se pobrinuo o svom narodu i dao im je vodu da piju, ali ono što je mnogo važnije jeste živa voda koju Bog daje, a koja teče u život večni. Nedaleko od rascepljene stene nalazi se oltar za koji se tvrdi da je bio oltar koji je Mojsije podigao u vreme kada su Izraelci ovde prolazili kroz pustinju i kada je bila bitka sa Amaličanima. To je ona čuvena bitka kada je Mojsije molio se Bogu i dizao ruke ka nebesima i dok je držao podignute ruke i dok se molio, Izraelci su pobeđivali Amaličane. Kada je spustio ruke, kada je prestao da se moli,
Amaličani su nadvladivali Izraelce. I ovo je pravilno poređan kamen, ovo nije oblikovan kamen, znači nije tesani kamen, nego kamen iz prirode. I ovde u pustinji očekivati da će beduini da ovako nešto grade, da ovako nešto prave, je skroz besmisleno. Znači, ovaka jedna struktura pravilnog oblika delimično je ruinirana. Očigledno ukazuje na ono o čemu Biblija govori, da je ovde bio oltar nedaleko od rascepljene planine, odnosno rascepljene stene, koju možemo da vidimo ovde iza nas, nekih par stotina metara dalje. Znači, ovo je bio lokalitet gde su Izraelici došli da se odmore, da se napoje vodom, ali Amaličani su skočili, nadahnuti demonskim duhom, da se obračunaju sa Božim narodom, i kako su radili, tako su prošli. Tako da, još jedan vrlo, vrlo zanimljiv lokalitet ovde u Saudijskoj Arabiji. Nekoliko kilometara od rascepljene stene i oltara na kome se molio Mojsije, dakle, sa druge strane ovog brda, evo kao što možemo da pogledamo, znači, ovde postoji fizička barijera od onog dela gde je bila rascepljene stene i gde je voda, znači, tamo je voda, tamo se Mojsije moli Bogu, a ovde imamo lokalitet gde se desila ona čuvena bitka kada se Mojsije molio. Znači, Mojsije se moli nekih 10 km odavde, a Izraelici ovde ratuju protiv Amaličana. I ovde vi imamo jedan prirodni odbrambeni bedem, stene, jedna stena koja je ovde služila očigledno kao zid, i Izraelici su se ovde branili i ovde na ovom platou su se borili protiv Amaličana. Nije bilo neophodno da Mojsije tu bude. Mojsije se tamo molio Bogu, 10 km odavde. Znači, mi možemo da se molimo za naše bližnje i za one koji vode duhovnu bitku na bilo kojoj tački planete Zemlje, mi možemo za njih da se molimo. Mojsije je bio udaljen 10 km. Ovde na ovom lokalitetu gde je bila bitka, ovaj lokalitet se tretira kao arheološki lokalitet od strane vlade Saudijske Arabije. Imamo različite slike nekih životinja, nisu krave, liče na konje, na škorpije. Slike su malo izbledele, ali ovaj lokalitet je na osnovu istraživanja lokalitet gde se desila ta čuvena bitka između Izraelica i Amaličana. Tako da kada dođete da posetite rascepljenu stenu, možete da dođete i ovde, da vidite taj plato na kome se vodila bitka, da vidite ovaj prirodni bedem koji su Izraelici očigledno koristili u ovoj bitci i verovatno su ostavili ove crteže ovde kao uspomenu na tu bitku. Nalazim se na lokalitetu Al-Bad u Saudijskoj Arabiji, nedaleko od Crvenog mora. Ovde na ovom lokalitetu je živeo Mojsije 40 godina, kada je izbjegao iz Egipta. Ovde je došao, ovde se oženio sa ćerkom sveštenika Jotora. Tamo u pozadini može da se vidi lepo spaljena planina, Džabal Makla ili Mojsijeva planina, Božja planina, planina Sinaj. Znači, sve to blizu. Evo da vidite kako izgleda grad Al-Bad u kome su živeli ljudi, gde je živeo Mojsije, gde je živeo njegov tast, gde je živela Mojsijeva supruga. Vidite, oni su u steni, u brdu, ukopavali kuće, znači ukopavali su se. To je bio nekadašnji vrlo moćan način zidanja kuće. Vrhunska toplotna izolacija,
Znači, ne trebaju im klime, leti, ni zimi, velika količina ogreva, jednostavno, prijatno, toplo. Edo, vidite kako su ljudi živjeli pre 3500 godina. Lokalitet Al-Bad, pored Crvenog mora u Saudijskoj Arabiji. Ovde na lokalitetu Al-Bad nalazi se i Mojsijev bunar. Trenutno je ceo lokalitet zatvoren jer se sad sređe taj lokalitet Mojsijevog bunara. Dolaze turisti, pa nismo mogli da uđemo, ali evo, samo da se javimo sa Mojsijevog bunara iz mesta Al-Bad. Kada su prešli Crveno more, Izraelci su krenuli kroz pustinju i prošli su između ovih planina. Postoji put između planina gde ima 12 izvora i 70 palmi. I taj put u dužini od oko 3,5 km ovde kroz pustinju se zove Elim. Izraelci su ovde, prolazeći kroz pustinju, mogli da se odmore u hladu ovih palmi i da koriste vodu koja je bila u ovih 12 izvora. Ovo je jedan od tih 12 izvora koji je u novije vreme izbetoniran i pripremljen za korišćenje vode, a ovde u ovom regionu danas ima više od 70 palmi, ima ih više, ima puno izvora, tako da Bog je vodio izraelski narod onim putem da im bude prijatno, da imaju sve što im je potrebno. Na isti način, savremeni čovek možda će mu izgledati da treba da ide kroz pustinju ako se okrene Bogu, međutim, nije to nikakva pustinja, to je put u život, put u sigurnost. I ovaj put kojim su Izraelci prošli, prošli su bezbedno uz Božje vođstvo. Trenutno ne možemo da prođemo tu kroz planinu zato što se ovde rade određeni projekti građevinski, prave se hoteli i tako dalje. Ovde će vjerojatno biti uskoro i put asfaltni. Ranije moglo da se prođe ta 3,5 km sve tamo do Crvenog mora. Sada nije moguće, ali evo da osjetite bar malo kako izgleda Elim u ovom neverovatnom području. Evo da vidite što je pustinja, po koje drvo, ali vidjet ćemo, ima i palmi više nego što je bilo u Mojsijevo vreme. Nalazim se na obali Crvenog mora u Saudijskoj Arabiji. Na ovom mestu pre 3500 godina Izraelci su prešli Crveno more na osnovu biblijskog istorijskog izveštaja. Sa druge strane Crvenog mora je Egipat. Rastojanje od ove tačke do egipatske obale je 14 km. Nekada se ova zemlja zvala Madijanska zemlja, danas se zove Saudijska Arabija. Zahvaljujući tome što je vlada Saudijske Arabije omogućila i turistima da dolaze ovde, ja sam iskoristio priliku da dođem. Možete vi da dođete, naravno. Dakle, na osnovu biblijskog istorijskog izveštaja, Izraelici su sa strane Egipta došli ovde, rastojanje 14 km. Ono što su mnogi videli kao problem jeste što je Crveno more na ovom mestu dosta duboko. U severnom delu ovog dela Crvenog mora, koji se zove Akapski kanal, u severnom delu Crveno more je duboko
900 metara. U južnom delu je duboko negde između 1800 i 1900 metara, što je velika dubina. Međutim, ono što su istraživanja pokazala jeste da upravo na ovom, mestu, gde biblijski izveštaj kaže da se desio prelazak preko Crvenog mora, na ovom mestu postoji podvodni greben. Znači, morsko dno je izdignuto. Tako da na ovom mestu dubina mora nije ni 900 metara, ni 1900 metara, nego samo 90 metara. Što znači da je nagib morskog dna ovde vrlo blag i da su Izraelici mogli bez problema, bezbedno, da pređu Crveno more u slučaju da se zaista desilo razdvajanje Crvenog mora, kao što u Bibliji piše. Naučnici su radili istraživanja na ovom podvodnom grebenu. Angažovani su ronioci, postoje video snimci, gde se može videti da su na ovom podvodnom grebenu pronađeni ostaci faraonove vojske, jer biblijski izveštaj kaže da je faraon bio uporan u tome da pobije izraelski narod koji je Bog štitio, koji je bio Boži narod. Bog je pustio 10 zala na Egipat i bile su strašne katastrofe jer faraon nije hteo da pusti Izraelce. Na kraju je pristao, ali onda se predomislio i krenuo je da ih sve pobije. I kada su Izraelci prešli Crveno more, faraonova vojska, egipatska vojska je krenula za njima i na osnovu biblijskog izveštaja Bog je dopustio da ih voda potopi i na ovom podvodnom grebenu su pronađeni, dakle, ostaci faraonove vojske, pronađeni su ostaci kočija faraonovih, pronađeni su ostaci ljudi, imamo pronađene ostatke skeleta tih ljudi, pronađeni su ostaci konja koji su vukli kočija faraonove vojske. Tako da imamo veliko mnoštvo neverovatnih dokaza koji potvrđuju tačnost biblijskog izveštaja. Na strani Egipta nalazi se jedno veliko poluostrovo sa kog su Izraelci krenuli. Može čak da se vidi odavde kako je planina usečena. Tu je put kuda su Izraelci došli na to poluostrovo koje se danas zove Nuviba. I to je jedno veliko poluostrovo koje je dugačko oko 8 km, široko oko 4,5 km. I tu je moglo da stane veliko mnoštvo izraelskog naroda. Jer biblijski izveštaj kaže da je u tom trenutku bilo 600.000 vojno sposobnih muškaraca. Procena je da je bilo negde između 2 i 3 miliona ljudi u tom trenutku. I to veliko mnoštvo je trebalo negde da se smesti. I oni su zaista mogli da budu smešteni na tom lokalitetu koji je opisan u Bibliji, na tom poluostrvu Nuviba. Kada su došli ovde, u Madijansku zemlju, u današnju Saudijsku Arabiju, zatekli su sličnu situaciju što se geografije tiče. Evo, kao što možete vidite, ovo je ogromno prostranstvo. Evo, kao što možete vidite. Znači, ovde je zaista mogla da bude smeštena veliki broj ljudi, izraelski narod, kojih je bilo negde između 2 i 3 miliona. Tako da, svi ovi pokazatelji, sve ove činjenice jasno potvrđuju da je biblijski izveštaj i po ovom pitanju tačan. Ono što je velika poruka za sve nas jeste da je Bog branio svoj narod. I na poseban, na prirodan način. I to je ohrabrenje za svakog čoveka koji danas želi da bude na Božoj strani, da je Bog jako zainteresovan da brani svoj narod od bilo kog neprijatelja. Bog u Bibliji kaže: ko takne u tebe, taknuje u zenicu moga oka. Sa druge strane, možemo da vidimo kako su Boži neprijatelji prošli. Bog je vrlo milostiv. Posle svih nevolja koje je pustio na Egipat, on je želeo da im oprosti, međutim oni su bili uporni,
da unište Boži narod. E, Bog im je na kraju ispunio želju za samo uništenjem i oni su nastradali. Tako i danas mnogi rade na uništenju Božeg naroda i poruka sa ovog mesta je da ako nastave da se tako ponašaju, da će im se desiti ono što se desilo faraonovoj vojsci, egipatskoj vojsci. Tako da je, dragi prijatelji, pred nama izbor koji je Bog dao, kako je Bog rekao, pred tebe stavljam život i smrt, ti izaberi, ja ti savjetujem da izabereš život. Nalazim se na jednom od najlepših mesta na kojima sam bio u životu. Moglo bi se nazvati Vidikovac, ali ovo je mnogo više od Vidikovca. U pitanju je planina Nebo u državi Jordan. Iza mene možete da vidite državu Jordan. Međutim, kada se okrenemo na ovu drugu stranu, možemo da vidimo svetu zemlju Izrael. Sada je magla pa se ne može lepo videti ono što je pre 3.500 godina Mojsije video sa ovog mesta. Može se videti malo, evo, pogledajte. Na samo 27 km odavde je grad Jerihon, evo, može da se vidi dole u podnožju. A na 46 km, takođe, kada je lepše vreme, može da se vidi Jerusalim, odnosno Maslinska gora, tačno 46 km odavde. I sa ovoga mesta je pre oko 3.500 godina Mojsije mogao da vidi kao na dlanu obećanu zemlju u koju nije ušao, ušli su Izraelci i to je bio kraj Mojsijeve misije na ovoj zemlji, izbavljenje izraelskog naroda iz egipatskog ropstva, putovanje kroz pustinju i svi oni događaji o kojima smo govorili, koji su zapisani u Bibliji. Tako da, zaista jedno neverovatno mesto koje, ako je ikako moguće, vredno posjetiti. Nastavljamo treći deo ove reportaže, ovog dijaloga. Sada ćemo da popričamo ukratko sa doktorom Petrovićem kako je tehnički i koliko je tehnički zahtevno da se ode na ove lokalitete. Tako da, doktore Petroviću, kažite nam, ljudi će to sad sigurno zanimati, koliko to košta realno, kako je najbolje, koje su opcije, šta biste vi posavjetovali ljude? Pa vidi, ovaj moj prijatelj Slavonac, on je išao, kad je išao prvi put u Saudijsku Arabiju da obiđe te lokalitete, on je išao iz Beča avionom Ryanairom i išao do mesta Akaba. Akaba je odmah preko puta najjužnije tačke Izraela, Eilata, to je znači grad u Jordanu. I to je odmah na granici sa Saudijskom Arabijom. Znači, Beč, Akaba. Međutim, zbog ovog rata Ryanair je ukinuo tu liniju i onda tu nismo mogli da idemo. To je najjeftinija opcija iz Beča do Akabe. Ryanair, 100 evra povratna karta. I onda te sačeka taksi, tamo da taksi da te odveze od Akabe do tog Al-Hakla. To je prvi taj grad gde je baza, gde se spava u Saudijskoj Arabiji. Imam tu cene, mislim da je to je nešto bilo 70 evra, 100 evra, tako nešto. Oko 70 evra. Međutim, pošto sad zbog rata u Izraelu tamo ne može da se ide, onda postoje neke druge opcije. Možda se ide, mislim, ja sam išao iz Niša, možda se ide iz Beograda za Memmingen, to je jedan grad u Nemačkoj pored Minhena. I onda tu, odmah pored aerodroma u Memmingenu, ja sam išao iz Niša u Memmingen,
Bio sam tamo negde oko pola tri, krenuo sam u 11.15 iz Niša, pošto ja živim na jugu Srbije, bio sam tamo negde oko pola tri. Iz Beograda ima, ja mislim, svaki dan za MMG. I to je Vizer, poratna karta u jednom smeru je nešto bila 70 evra, 80 evra. I odmah tu, pored Memmingenskog aerodroma, ima hotel Berger Memmingen hotel, tako nešto. Peške 15 minuta. I tu možeš da prekonačiš 70 evra noćenje, ako ideš solo, ja sam išao sam. I onda ujutru u 6 ima let iz Memmingena Ryanair za 100 evra u Aman. To je glavni grad Jordana. Tamo te čeka taksi. Za 225 evra te vozi od aerodroma u Amanu, u Jordanu, do Saudijske Arabije. Oko 4 sata se voziš. U toj varijanti, kad ideš na tu, da kažemo, kopnenu granicu Saudijske Arabije, kad Jordansku granicu lako pređeš, ali u Saudijskoj Arabiji to je ono malo ono pretresanje žestoko. Znači, mislim, nije nešto nepodnošljivo, ali znači, uzimati otiske svih prstiju, iznosiš iz kola celu torbu, otvaraš torbu, on to proverava, pa sta propušta kroz bunker, pa onda izađete svi iz kola, onda dolazi baja sa kerom, ja znam šta je ono, kao ne, belgijski ovčari, šta je onda, i onda ker ulazi na prednja vrata, pa onda ulazi na zadnja vrata u kola, pa u gepek ulazi ovaj ker, dolaze njih 4-5 sa kerovima, razumeš, ovaj ulazi u ova kola, ovaj u ova kola. I onda kerovi, znaš, proveravaju drogu ovo. Pa onda to kad pregledaju, ti stvari vraćaš u auto, pa onda ideš sam tim stvarima i sa autom prolaziš kroz, ima skener za kola. Znači, ti dođeš tu gde je skener za kola i on ceo auto prolazi kroz skener. I ti izađeš iz auta i tamo čekaš u kancelariji dok on skenira ceo auto. I onda on tamo ovome javi, okej, okay, i ti izlaziš. To je procedura, mislim, ovo, verovatno kad se sleti na aerodrom u Rijadu, glavni grad Saudijske Arabije, je manja procedura. Ova procedura, mislim, podnošljiva je, nije da prođeš, samo malo cimanje, nije ono ko svaki granični, kao granični prelaz kod nas. A jel vam nisu pravili problem, pošto vi ste često odlazili u Izrael da vide one pečate, aha, bio je čovjek u Izraelu? Ne, u Izraelu, ti sad kad ideš u Izrael, zbog tih problema, zbog odlaska u Izrael, pošto oni kao imaju loše odnose, o tome nećemo da pričamo, Izraelska država ti daje male ceduljice, male papiriće i na to ti daje vizu. I to je odvojeno od pasoša. Mm-hmm. Pre je bilo u pasoš ti daje vizu. Da. Sad je totalno to fizički odvojeno. Ti dobiješ jedan papirić umesto pečata i ti taj papirić držiš u pasošu. I taj, aha, kad izađeš iz Izraela, ti taj papirić možda baciš. I da, nigde ne piše u tvom pasošu da si ti bio u Izraelu. Aha. Znači, nigde ne piše. Da ne bi imali tako problem. Da ti ulaziš bez problema u Saudijsku Arabiju, nemaš nikakve oznake da si bio u Izraelu. Izraelci koji hoće da dolaze u Saudijsku Arabiju, to su Izraelci koji imaju nemački pasoš, francuski pasoš, američki pasoš, oni tako ulaze. Da. Bio je jedan Izraelac koji je došao tamo sa francuskim pasošem. U samom slučaju, to je opcija jedna. Mi smo išli tako. Memmingen, Aman i taksi dole do Saudijske Arabije. Taksi je 225 evra. Ovo ti je oko 70, 80, 100 evra aviokarta Memmingen i Aman. Opcija B je da se ide iz Budimpešte za Rijad. To je isto 100 evra Wizz Air ili Ryanair. Glavni grad Saudijske Arabije. I onda tu vataš avion za Tabuk. I tu onda si na neka 2,5 sata, a tu si u Saudijskoj Arabiji i na aerodromu u Rijadu, pretpostavljam da je manja ta procedura, te proveravanja i tako dalje i tako dalje. Nisam bio, pa ne znam za taj, za kako bi bilo tako da se išlo. Tako da i to je opcija. Znači, ima iz Budimpešta za 100 evra do Rijada i onda i od Rijada ideš za Tabuk. Jer taj Al Hakl je blizu. Jer Al Hakl je baza gde smo mi bili. Al Hakl, to je na granici sa Jordanom i tu je odmah Izrael, Eilat. Tako da, sad, što se tiče smeštaja, ima, mislim, taj Al Hakl, njega nema na Bookingu, koliko sam ja video, ali to je više grad gde dolaze ovako za Saudice. Saudici dolaze tu malo da letuju i ovo i ono. Na obali Crvenog mora, nije nešto mnogo popularan grad i nešto mnogo razvijen, ima nekih 15.000 stanovnika, ali
Ne izgleda mi kao da ima 15.000, tako ovi kažu da ima 15.000. I onda taj naš prijatelj, on tu zna te neke ljude koji hoće da izdaju kuće, apartmane, i opcije koje su bile je jedan apartman, to je kuća na dva sprata, koliko je bilo soba, mislim, 4 sobe sa 7 ležaja se ukupno, tako nešto, negde su dvokrevetne sobe, negde su jednokrevetne, i to košta 300 evra, znači 7 ležaja, apartman ceo je 300 evra na dan. Da će da bude vas dvojica ili jedan ili sedam, ako se više, bit će vam jeftinije ovako. Mi smo trebali da idemo, trebalo je da ide nekoliko ljudi, ne samo nas dvojica, iako je ova, kad je manje, onda je lakše, kad je veća ekipa, tamo kad se penješ, pogotovo ili na Pećina, ako ideš tamo. Ako se tamo ne ide na Ilinu Pećinu i gore na planinu Sinaj, onda je ovo ostalo je laganit, ideš polako, sve tu, to je lako. Renta car, imali smo Toyota Land Cruiser 2020. godište, po danu se plaća 200 evra. Hrana nije skupa, ima tamo samo posluga. Benzin je jeftin, 60 evro centri je po litru. Onaj Land Cruiser ima 120 litara benzin. Ono što je Bog učinio, to je neverovatno. Ljudi koji su tu dolazili ranije na te lokalitete, to je pustinja, prijatelju. Tu nema puteva. Tu nema puteva, razumeš? I oni su s nekim terenskim automobilima išli tamo po pustinji i, razumeš, i tražili te lokalitete. To je bilo muka najstrašnija. A sada je pokrenut neki građanski projekat Neom, gde oni hoće taj deo Saudijske Arabije da naprave neke hotele, kopaju jezero, ovo, ono. Oni se pripremaju kad ne bude više bilo nafte, da imaju od čega da žive, pa će kao da rentaju te hotele i tako dalje. I onda su oni, da bi mogli te hotele sve da naprave, oni su morali to da naprave puteve, infrastrukturu, razumeš? Da. I sad su oni ceo taj region koji nama treba za ove lokalitete ispresecali asfaltima. I to, znaš kakav asfalt, vidi se da su to sve američke kompanije, jel takve puteve sam gledao samo u Americi, da u Evropi nema takih puteva. Ono, ko kad ideš kroz YouTube u Americi, ti oni široki putevi, ono. I sad je to sve asfalt, ti na svaki lokalitet možda dođeš asfaltom, to je čudo kako je Bog to podesio. I sad ja dolazim, kad je sve imaš puteve, asfalt, sve sveže, sve skockano, razumeš, i ja samo dođem to da vidim, ovaj dečko iz Slavonije je to sve obišao, napravio tracking, bit će na sajtu planinasinaj.com, sve to može se preuzme. Tako da, sve može se obiđe za 3 dana, ako hoćeš da ideš u ovu varijantu koju smo mišli. Prvi dan se penješ na planinu Sinaj, i to je to. Drugi dan, ako hoćeš da ideš u Ilinu Pećinu, kad se spuštiš iz Iline Pećine, odmah na podnožu Iline Pećine ti je oltar koji je Mojsije napravio i onih 12 stubova, i odmah tu ti je oltar Zlatnom teletu. To sve možeš da obiđeš jedan dan. I treći dan možeš da ideš na rascepljenu stenu, možeš da ideš u Al-Bad, to je gde je živeo Mojsije 40 godina. To je neverovatan lokalitet. Ja sam o tome razmišljao ranije. Pazi, oni su pravili kuće u brdu. Znači imaš brdu. I nešto slično je radio Semir Osmanagić. On tu pravi tunele u brdu tamo na njegovom placu gde je napravio. I razmišljam, čovječe, kad bi uzao da pravim kuću. Kupiš lokalitet, neko brdo, brate, dovedeš ove rudare i on ti iskopa u brdu kuću. Znaš kakva je to izolacija. Leti hladno, zimi toplo. Malo naložiš. I oni su kopali kopali su kuće, znači u brdu, u steni. Iskopa kuću i on tu živi. Da, najefikasnije. Al-Bad, tu je pored Mojsijev bunar. On je bio zatvoren kad smo mi bili, tu se rade neke, je. I onda se dole spuštaš u Elim, tu gde su oni, gde oni 70 bunara, gde 70 palmi, 12 bunara, kad su prešli Crveno more. No. To su ti lokaliteti, tu je i lokalitet Crvenog mora gde su prešli, i to su ti glavni lokaliteti koji mogu da se obiđu, kažem, za 3 dana. Jer to je sve tu blizu, evo, od Al-Hakla gde spavamo, do planine Sinaj, nam treba sat i po vremena, do podnožja planine Sinaj.
Ali recite mi samo, ranije je bilo da taj lokalitet gde je Zlatno tele i čak ovo je možda gde je taj prelazno Viba, da tu navodno nije moglo da se, ovde nije moglo da se roni, a ovde nije moglo da se priđe kao tu neka ograda. Vi ste mogli da prođete to sve. Tako je, tu je bila ograda i sad još uvek postoji ograda, ali ta ograda je otvorena. Naprimer, ta ograda oko Zlatnog teleta, to je visoka odora, bodljikave žike, evo kao što su gledalci videli u ovom videu. Znači, ta ograda je bila zatvorena zato što je tu navodno je pronađeno zlato, a ne iz nekih antibiblijskih razloga. Jer očigledno je tu pronađeno zlato koje je ostalo od ovih Izraelaca kad su pravili Zlatno tele. Da je od toga ostalo. Aha. I i to zlatno, taj oltar Zlatno tele, to je vrlo zanimljivo kako su, da li to kamenje to tako tu bilo prirodno nabacano ili su to Izraelci, jer ono je mnogo veliko kamenje. Ali imali su oni tehnika, imali su oni znanje kakve mi ne možemo ni da sanjamo danas. U samom slučaju, ta ograda, kao što su gledalci videli na snimku, je znači ova ograda zlatno teleto, samo su kapi otvorili. A ograda oko planine Sinaj je bukvalno razvaljena, kao da je bager razvalio i sad je tu ono, 20 metara prostor gde ti možeš da uđeš. Bez problema. Niko te ništa ne be. Oni sad hoće da ulažu izgleda u turizam, jer prave strategiju, koliko sam ja razumeo, kada sutra ostanu bez nafte, čime će, od čega će da žive. Tako da, to je ta priča. A ste našli možda tamo, pošto kad su oni napravili to zlatno tele, Bog ih je spalio tamo 3000 ljudi navodno i kaže da tu postoji blizu neka kao groblje, grobnica. Postoji jedan lokalitet gde se smatra da je bila grobnica, da je groblje i piše u Bibliji. Međutim, one slike koje sam ja video na internetu da je to groblje. Znaš, tu imaš tu neko nabacano kamenje i tako dalje i to meni ne, mislim, nisam ja bio uveren da je to neko groblje da bih otišao to da vidim, a drugi razlog je zato što nisam imao dovoljno vremena. Jer pa šta se desilo? Desilo se nešto, to jest, to mislim da je prst Božji. Mi smo prvi dan išli na planinu Sinaj. To je bilo žestoko. Ja sam došao kući, sam bio upaljen. Ja nisam znao da ću sutra ja moći da idem opet. Međutim, ujutru kad sam se probudio, ništa me ne boli, nemam nikakve upale. Mi ujutru krećemo na Ilinu pećinu. Mi se popnemo na Ilinu pećinu. Ja tamo snimim priču. Ali ja sam teo iz Iline pećine da dignem dron. I fali mi jedan kabel koji nisam poneo. Jer tog dana smo trebali da idemo na Ilinu pećinu, pa da dole snimimo Mojsijev oltar i onih 12 stubova, pa da snimimo Zlatno tele i da idemo na rascepljenu planinu. A onda treći dan da idemo u Elim, pošto je to i Al-Bad, to je na jugu. I ja tog drugog dana nisam poneo taj kabel koji povezuje onaj gimbel s kojim vozim dron i telefon preko koga, koji mi je monitor. Ja taj kabel, ja se iznervirao, čoveč. A u stvari to bio prst Boži. Jer mi smo se toliko izmorili od te Iline pećine, da smo mi morali kuće da se vratimo, taj oltar Mojsijev i 12 stubova nismo ni obišli, nismo obišli ni oltar Zlatnu teletu, nego smo se vratili kući po kablo. Onda me nagovarao, taj naš domaćin, da se vratimo isti dan da snijemo. I ja kažem, idemo mi da snijemo Crveno more. Pošto je Crveno more na 20 minuta od Al-Hakla, tog mesta gde smo bili. I mi odemo, snijemo Crveno more, i taj dan se oporavimo od Iline pećine. Na šta je Ilina pećina, brate? I onda smo se, ja kažem ovome, ovom mom prijatelju Slavoncu i ovome našem domaćinu, rekao, prijatelju, rekao, ovde bi trebalo dovoditi ove iz zatvora, ove najgore kriminalce, svaki dan da se penje na planinu Sinaj gore dole, gore, svaki dan po jedan put. Razumeš, za kaznu. Razumeš? Jer ono je stvarno, ono je, ali kažem, ove planina Sinaj je, iako je veća radnorska visina u poređenju sa Ilinom pećinom, Ilina pećina je ono, baš ono, mnogo, mnogo, mnogo naporno i zahtevno. Tako da, to je to. Ali i može da se roni tu, tako? Mislim, pretpostavljam da nikog nije živog bilo tu. No, nema nikog. Bio je tu neki, mi kad smo to snimali, prošli neki kao ranger, kao neki policajac,
koji je tu, ali to je otvoreno, tu nema niko, može se kupaš. Ne, a oni prave problem ako dižeš dron. Ali to ako dižeš dron tu gde su, gde je grad, na primjer, pazi, mi ušli u Jordan, došli na aerodrom i ovaj moj prijatelj ponu nešto kao slika aerodrom. Nešto, ne, teo da uradi neki selfie kao sa aerodroma u Jordanu, u Amanu. Kad je tamo neki policajac dreknuo, bato. I on gleda prema nama, razumeš? I on je kao, jel ja? Znaš, kao, da, dođe vamo. I onda tu, znaš, on došao pored njega, on tu ga pet minuta držao, nije teo s njim da priča, samo da stoji pet minuta. Posle pet minuta se umilostivio s njim da priča. Kao, šta ti radiš tu ovde? Šta snimaš? I onda tu su oni dosta jako, znaš, tu su rigorozni, to snimanje. Mi, i kad smo ušli u Jordan, ovaj carnik pita, jel imate dron? To je odmah prvo pitao, jel imate dron? Rekao, nemamo. On gleda ovako. Pa da li da nas pretresa, nas ne pretresa, kao aj, prođite. Ja, dron je sad oružje tehnički. Ja. Tako da, ali kad ti dižeš dron tamo negde u pustinju, to njih, tamo gde oni ne odlaze, to njih ne interesuje, ali ti sad u gradu, da ti sad u nekom gradu digneš dron. Ne, pitam vas, zbog Crvenog mora u Egiptu, ja barem kad sam bio, ne smeš da uzmeš ništa iz mora i to da uđeš, ali možda kad bi se, jer na tom prelazu, koliko sam razumeo, Noviba tu postoje od Egipćana, neki artefakti što od konja, od konjice točko i to hoću da kažem. Da li to može da se vidi ako lepo ne vreme pođe? Ne znam, ja ne znam na kom mestu je Lennart Miller koji je radio te snimke. Uh-huh. On nigde nije napisao gde na kom mestu. Navodno ima dve opcije da su prešli tu dole i negde nešto na sredini, ali vrlo verovatnije ovo dole. A ne, oni su prešli na tom potezu Nuviba, Saudijska Arabija, to kod Al-Hakla. Da. Ali to ti je podvodni greben 14 km. Da. I sad na kom mestu tačno, je to pronađeno? Da. Nije to podvodni greben širok pola metra. To je da. Široko, razumeš, par stotina, možda stotinak metra, 200 metra, ne znam. Da. E sad, na kom mestu? Sad bi to trebalo 14 km da se roni, da se gleda, jel ovaj Lennart Miller nije rekao gde se to nalazi. Da. A jeste našli tu neke inskripcije hebrejske, natpise, još neke tako manje sitnije stvari, ne znam, linove, šta ste, ali ima nešto što tako ovako, što deluje kao da je prošlo neko pre 3.500 godina i to? Pa nema, osim ovih crteža koje smo videli u reportaži, bilo je na jednom mestu kao, izgleda kao slovo Gimel, ali da li je Gimel ili tako neka šara, teško je reći, ali nisam vidio hebrejska slova, nisam vidio neke ostatke tih onih mlinova što su oni pronalazili pa kažu da su ti mlinovi, ja to nisam vidio. Mislim i da je to, i da to, te stvari su vjerojatno pokupili Amerikanci ili ti koji su tu dolazili, sad tu već ljudi dolaze, razumeš, na ultrazlatnom teletu dolaze ljudi. Jasne. Ne dolaze tu sad neke grupe, možda ako sedmično dođu dve grupe, tri. Razumeš, da, ali nije to nešto često. Ali počeli su da dolaze. Jer Amerikanci su to izreklamirali i sad dolaze Koreanci, dolaze Amerikanci. Da. Počelo da se dolazi, najde kažem, ali nije to nešto... Je li vama često? Sad u planu samo to možda da preko tog sajta Planina Sine, kako će se već zvati taj sajt, da neko vodite neke ture iz Srbije sa tim vašim kolegom? Pa znaš šta, ja ne znam... Šta je u planu za dalje za to? Reću ti šta je u planu za dalje. Što se tiče Planine Sina i ovo gde smo mi bili, najviše što ja mogu da uradim to je da, eto, u dogovoru sa ovim prijateljem iz Slavonije koji je napravio taj sajt planinasina.com da ljudi imaju informacije da mogu sami tamo dođu. Nema tamo nikav vodič. Oni mogu da se jave na mail koji će tu videti na sajtu planinasina.com, mogu da kontaktiraju mene na mail na mom sajtu miroljupetrović.com, imaju moj mail, ja mogu da im dam informacije te koje ja znam, ali to je sve što ima tu na sajtu planinasine.com. Oni mogu da kontaktiraju, da im dam kontakt tog čoveka iz Al-Hakla u Saudijskoj Arabiji, koji može da im obezbedi auto, koji može da im... Taj domaćin što je taj tamo. Koji je domaćin. Mislim, no, nema agenciju, nego on je naš prijatelj, zna, upoznali smo ga, ovaj moj prijatelj Slavonac ga je upoznao i on ga je ono kao, ej, možda mi nađe, jel ima neki apartman, neko da renta ovo, ono može. Ovo kao, znam tu nekog, ja mu to... Završi, ali nema on firmu, on to ovako odradi prijateljski, onda iz Tabuka zna tamo neke ljude, pošto on tu već živi, ne znam koliko godina u Saudijskoj Arabiji, on nije Saudijac.
Onda on zna te ljude koji imaju renta, koji su agenci za renta kare, onda ovi dotaraju auto iz Al-Hakla, odnosno iz Tabuka u Al-Hakl, i on tu može da da tu infrastrukturu. Može on, on je na primjer išao, njega su angažovali kad treba negde da ide na te lokalitete, on sve te lokalitete zna, jer on je išao da im tu nešto pomogne, da im pripremi hranu, oni ga zamole, jel možda pođeš na časti, ćemo te nešto da nam promogneš, pošto znaš tu. Može, onda on pođe s njima, da. Pa im tu nešto pripomogne, i on zna sve te lokalitete. Tako da, oni mogu da kontaktiraju tog čoveka, da ga pitaju da li bi on išao s njima, iako se ima na navigaciji, se asfalt nema da se promaši, ali ako hoće da i on ide s njima, On se bio ponudio da nama pomogne, kao idem ja samo na Sinaj. Ja kažem, bato, odlično što je išao, da nije... Da nije išao ponovno ranac i vodu. Da nije nosio onaj ranac od 10 kila, teško bi ga ja izašao gore. Ne znam da li bi izašao, teško. Tako da oni mogu da ga kontaktiraju, mogu da se s njim dogovore. A ono što treba ljudi da znaju, da ti tamo ne možeš, da tamo je problem da zoveš preko Vibera ili WhatsAppa. Jel te mogli da šalješ? Možeš da šalješ poruke, možeš da šalješ video poruke, znači da se snimiš pa da šalješ voice message, kao video message. A ako hoćeš da pričaš, onda moraš da ideš na Zoom ili na Skype ili tako neku platformu. Ne možeš ti sad, on tebe zove na WhatsApp i ti s njim da pričaš. A Telegram? ne znam za Telegram. Na WhatsApp znam da ne može. Tako da to su, znači, ti s njim komuniciraš preko poruka. Da. Možeš da mu snimiš zvučnu poruku. I da mu pošalješ. On zna engleski odlično. I onda ti samo tamo dođeš. Sad bitnije, on ti se organizuje. Možda ti organizuje taksi da te vozi od Amana, kao što sam ja išao za Al-Hakla u Saudijsku Arabiju. Možda ti organizuje prevoz sa aerodroma, da te čeka čovek i da te preuzme na aerodromu u Tabuku. I da iz Tabuka te dovezu u Al-Hakl, to je negde oko 2,5 sata vožnje. Znači, ali bitno je da dođeš ili u Tabuk, ili da dođeš u Aman, pa taksijem će te dovesti iz Amana u taj Al-Hakl, do je sedište, ili iz Tabuka. Iz Tabuka je kraće. I mislim da je manja kontrola, pošto ako uđeš u Rijad. U totalu, da kažemo, reda radi par hiljada evra, ljudima je potrebno da spreme ako idu neka manja grupa. Da kažem. Pa zavisi koliko ljudi ide. Evo, na primjer, ti apartman košta 300 evra dnevno, ako krene njih pet, svako će plaćati 60 evra za noć. Da. 60 evra za noć i plaćat će Toyota Land Cruiser Rent a Car 200 evra dnevno, podeljeno sa pet, 40 evra. Znači 40 evra i ovamo 60-100 evra po danu. Da, bez hrane je dobro. Bez hrane, hranu imao samo posluga, tamo imao sve, možeš se kupi šta hoćeš. Znači, tebe će da košta za 3 noći 300 evra po osobi, 300 evra ćeš platiti po osobi, i mi smo izgoreli benzina za ta 3 dana smo izgoreli jedan rezervoar, znači 120 litara. 120 litara puta 0,6 eurocenti. Dobro, kažemo 70 evra. 70 evra za benzin. To je ništa. Znači, to ako podeliš na 5, po 15 evra svako, da. Znači 315 evra te košta, plus avionske karte ili da te tu doveze taksi. Taksi je 225 evra od Amana do Al-Hakla. I viza 100 evra. Viza za Saudijsku Arabiju, ja sam je platio negde 270 evra. Dobro. Jer ja sam izvadio sam za više ulazaka, mislim da je za jedan ulazak jeftinije, ja sam izvadio za više ulazaka, rekao, nek se nađe, možda ću nekog da vodim, ali teško da ću se penjem ponovno planinu Sina i Ilinu pećinu. To teško, to nemoj neko da me zove, da me pita. Možda čekam vas u podnožju. To možda nude milione, ja tamo ne idem više. Aj, planinu Sina i možda bi čak, ma ni tamo češ. Ono je, bato, znaš šta. To, barem ne za sad. Ali znaš, nikad ne reci nikad. Da. Ako krenu da te bore, znaš, ono, u glavi mi je pro Kilija, kad se on borio, borit ću se i ja, ono. Pa ću se moliti Bogu. Tako da, eto, vidiš, u ovoj varijanti kad bi išlo pet ljudi,
I avionske karte su 100 evra u jednom smeru, računaj 300, možeš da prođeš ispod 1000 evra bez problema. Da, da, da. Kako je hrana tamo bila, ste nešto jeli? Pa ono, ništa specijalno. Nije problem za stomak začinjeno nešto? Pa našta, ne. Kupili smo neko voće, kupili smo humus. Standardno, svuda, nemaš ti negde da kupiš bilo gde da, dobar hleb integralni i tako te neke stvari. To nema nigde. Da, da. To nema nigde. Jeo sam u Nemačkoj neki kao integralni hleba, neki neukusan. Razumeš. Uglavnom su to oni beli hlebovi, ono... Ali dobro, budem tamo 4-5 dana, preživim, razumeš? Jasno. Imaš one njihove bele lepinjice, humus, paradajz, krastavac, ono standardno. Jeo sam japanske jabuke sa indijskim orahom, onda neke šljive su bile, to sam isto jeo. Jeo sam nešto što nema ovde. Jeo sam i neke druge, neke biljke sam, tamo neke voćke sam vidio, ali nisu ukusne, nešto. Ali znaš šta je bilo otkriće u Jordanu kad sam bio na aerodromu? To je bilo jutros. Ne jutros, juče. Juče. Juče mi u Jordanu na aerodromu idemo, letimo za Memmingen, za Nemačku i prema što ćemo se ukrucimo avion, ajde nešto da pojedemo. Ima sada kao jordanski sandvič falafel. Kao obrok. Kao mila. Dobro. I ono, znaš kakav falafel, grmi. Samo još da je ona lepinja od speltinog brašna, onda je bilo top. I... Imaju ceđene sokove freške u frižderu, koji su upravo isceđeni. I vidim tu različite boje, znaš. Ja rekao, pa šta imate, vidim, ovdje ima različite boje. Kaže, ovo je, kaže, sok od jagode. Opa, bata. Ovo je pomoranđa, limun, nar. A šta je rekao ovo naranđasto? Kaže, to je mango. Rekao, ajde da probam ovaj mango, uzim ja mango. Znaš kakav sok, brate. Sveže, sveže. Znači, nisam pio u životu lepši sok od soka od manga. Bolje od grožđa. Ma kako? Mislim, grožđe svaka čast. Svaka čast grožđe je vrhunski sok. Evo, naš prijatelj ima firmu NutriSmart, gde pored filozofskog fakulteta. Da, Višnjićeva 7, odmah ispod tamo Kolarca i studentskog onog parka. Višnjićeva 7. Da, u Beogradu, eto. Mogu... Tako da, ko bude, ko će zdravu hranu tamo da srati i ove ceđene sokove od pomoći. Imaju integralne palačinke. Integralne palačinke. I slani i slatki. Da sratite obavez. Ali ovo je sok, ali znaš kako, njima je mango ko nama jabuka, razumeš? I kakav je ono sok, brat. I posle sam se vratio, uzeo još jedan sendvič da imamo za avion i još jedan sok i jedan sendvič, falafel. Znači, grmi. Znači, mnogo dobro. Inače, kad se uđe u Jordan, mora da se izvadi viza tamo kod njih odmah. To je ono klasičan reket, nešto 56 evra. Samo dođeš, on nešto popuni iz pasoša i ti onaj karticu 56 evra. Bam, bam, ali dobro, to je klasika reket. Viza za Saudijsku Arabiju 7-10 dana, to je, ja sam uzeo za više putovanja, znači platio sam je 31.500, znači negde oko 270 evra je ta viza za više ulazaka u Saudijsku Arabiju godinu dana i to su troškovi. Da, da. Vi ste nakon serijala Komentari Biblija pokrenuli Biblija i arheologija. Jel planirate dalje da to obrađujete i da kažemo šta možete kažete kao eto finalna stvar, šta ta arheologija pokazuje ljudima, pošto ljudi dalje malo ne veruju u sve te stvari koje obilazite, koje vidite. Misli da to možda nije baš tako, da to može bude nešto drugo. Pa ja mislim da sve ovo što se dešava, ispunjenje onog biblijskog proročanstva, znanje će se umnožiti. Sad je, mi živimo u vremenu kad su laži se promovišu na najstrašnije načine svuda, ali nikada u istoriji nije bilo toliko dokaza za Bibliju i za Boga i za sve ove stvari. Tako da sam ja pokrenuo taj serijal Arheologija Biblija i planiram da nastavit ću da snimam kad budem, tako kad dođem do nekih zanimljivih informacija. Ima tu puno, arheologija je otkrila puno stvari, ali ja ne objavljam sve to. Koga interesuje može na internetu da čita. Ja volim te neke baš koji su onako ubedljivi, koji su onako moćni argumenti da to objavim. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Ali ovo je bilo žestoko iskustvo. Ovo je bilo baš žestoko iskustvo zato što ta priča sa Plajno Sinej, to je priča, mi možemo kažemo, lokalna. Boži narod u Egiptu, u ropstvu,
i Bog izbavlja svoj narod iz egipatskog ropstva na neverovatan način i tako dalje. Mi danas imamo da je cela planeta jedan veliki Egipat, jedno veliko ropstvo koje se zove demokratija, gde se promovišu svi najstrašniji oblici nemorala, pod pravdo, pod parolom ljudska prava, ovo, gde se ljudi zatiru, gde se ljudi uništavaju, gde se deca uništavaju, gde se gaze radnici. Ja sam imao priliku da neću da spominjem te države. Ja znam mnoge razvijene države gde postoje agencije, to je državna mafija, državna banda, to se radi u mnogim zemljama, da dovode ljude iz Šri Lanke, iz Burme, iz Pakistana, iz Afganistana, daju im kontejner gde će da spavaju, imaju hranu i mesečna plata 200 evra. 300 evra neki dobiju, plafon 400, ali uglavnom rade za 200-300 evra. I onda te ljude dovode iz tih zemalja, znači da rade tu kao fizikalci, građevinske poslove i tako dalje. To je jedno, mi živimo znači u jednom, i onda ja to kad sam čuo i kad sam to video šta se radi u nekim zemljama, to me ono postavilo na Egipat, kad su Izraelici tamo radili kao robovi. I oni su od čitave planete napravili robove. I sad živimo u toj fazi kad je faraon rekao, e, viš kako se ovi umnažavaju, treba da im ubijamo decu na porođaju. Mi sad živimo u tom periodu, u jednom periodu globalnog Egipta, gde se ljudi ubijaju. Evo, u Srbiji samo imaš 550 abortusa dnevno. Gde se rade najstrašnije gadosti, da o tome ne pričamo sad. Tako da mislim da dolazi vreme kada će da se desi jedan izlazak iz Egipta, jedno izbavljenje iz ropstva, na jedan poseban način. Kao što se desilo u ono vreme lokalno, da će sada da bude globalno. I da će onda da izađe Boži, da oni, Bog ima svoj narod u svim narodima ovoga sveta. Da će Bog da izvuče svoje ljude. I to je, kad sam video ovo što sam video u Egiptu, u Saudijskoj Arabiji i u Jordanu, pogotovo u Saudijskoj Arabiji, pravio im postoje ture, može da se ode i u Egipat, ali Egipat me ne zanima. Bog je rekao, nemoj nikada da se više vraćati u Egipat. Tako da Egipat me ne zanima, da idem ja da obilazim tamo one piramide, one mesta onog idolopoklonstva. To me ne interesuje, ali mislim da mi sad živimo u periodu kada faraon kaže treba im pobiti decu. Jer danas se atakuje na decu, deca se ubijaju preko abortusa. Biznis koji se najviše razvija je dečija prostitucija. Evo, prošle godine je 2 miliona dece uključeno u dečiju prostituciju. Ima jedan film, ja ne znam da li postoji na sajtu biblijskifilmi.com, Sound of Freedom. To je film iz 2023. Ima film sa prevodom Sound of Freedom, koji se bavi problemom dečije prostitucije. To je biznis sa najvećim usponom, sa najvećim rastom. Znači, moje mišljenje da mi živimo u periodu kada faraon, odnosno Sotona preko svojih ljudi, jer faraon je simbol Sotone, hoće da uništi Boži narod. Ali Bog će se umešati, Bog će da izbavi svoj narod, jedan deo od naroda koga on bude izbavio će da odbaci Boga, kao što su odbacili ovi tamo kad su došli u predobećenu zemlju. I najlepši vidikovac koji sam vidio u životu, ja volim da hvalim vidikovac Širokar na Komovima, ne samo što je to u Kučima, nego stvarno najlepši onaj pogled na Rikavačko jezero, ali sigurno najlepši vidikovac koji sam vidio je vidikovac na planini Nebo u Jordanu, odakle je Mojsije, pre nego što će Bog da ga sahrani, da ga dokača života, onda da ga vaskrsne i da ga prenese na nebo. Pre nego što će Mojsije da obavi svoju funkciju na zemlji, on je mogao da pogleda obećenu zemlju kao na dlanu, na planini Nebo. To je vidikovac predivan. Znači, predivan. To je nešto zaista fenomenalno. Tamo su ima, napravili su taj vidikovac da možda se pogleda. I eto, to je ovako, imalo bi tu još puno se priča, ali to je neko moje iskustvo kad sam ovo sve prošao.
da mi sad živimo u jednom velikom Egiptu i da sve to što se desilo tada pre 3.500 godina, to sad treba da se ponovi, ali na jednom globalnom planu. Doktore Petroviću, hvala vam što ste eto, sve to snimili, uradili, smontirali i eto sa nama na kraju popričali i nadam se da će da to malo ako nadahne ljude da razmišljaju o ovim temama, da se bave ovim temama, da idu tim stazama Božijim i eto hvala vam još jednom što ste bili tu. Nemam šta drugo da kažem, osim želim vam dalje puno sreće u svim projektima koje budete radili. Hvala tebi. Ono što želim da kažem ljudima koji gledaju ovaj program, da će svi ovi najkvalitetniji programi biti emitovani na Dijalog podcastu, sve te reportaže i u buduće. Ovo je samo jedna, bit će tu još reportaža. To sam zaboravio da odgovorim na to pitanje koje si postio, pa evo, iskoristit ću sad na kraju emisije to da spomenem. Ali u svakom slučaju pozivam sve one koji žele da budu informisani, da se subscribe-uju na ovaj Dijalog podcast. A bilo bi poželjno sa nekom sitnom donacijom da se učlane na taj Patreon, imate u opisu videa. I na taj način da, eto, imaćete informaciju prvi, pre drugih, pre ostalih i sa 5 evra, 10 evra mesečno pomažete Dijalog podcast. Ja mislim da je Dijalog podcast najbolji podcast na našem govornom području, jer ovde ćete samo moći da čujete neke ozbiljne priče. Znači, nije bitna gledanost i veliki ovaj broj pregleda, nego i monetizacija, nego širenje zdrave priče. I kad širimo zdravu priču, onda će Bog da to blagoslovi. A zaboravio sam da ti kažem projekat koji je sledeći u planu. Res. To sam razgovarao s ovim mojim prijateljem iz Slavonije. To je da planiramo da napravimo reportažu u Americi. Da obiđemo američke nacionalne parkove. Jer američki nacionalni parkovi su jako moćni zato što ja tu nisam radio reportažu. To je bio je plan sa Tešom, ali se to izjalovilo. Planiramo da napravimo reportažu u Americi gde bismo obišli američke nacionalne parkove i pokazali dokaze za katastrofizam, za potop, za Bibliju na lokalitetima koji su najlepše uređeni za turiste, za prikaz i tako dalje. I evo mogu da kažem kako će ta tura da izgleda. Ići će se, znači, odavde, ako da Bog, naravno. I to najbolje vreme da se ide na tu turu je kraj četvrtog meseca, kraj aprila. I onda da se krene, znači, početak kraja aprila, početak maja, da se krene sa turom. I to može da se završi cela tura za negde 2 sedmice. Išlo bi se odavde, sleteli bi u Las Vegas, na aerodrom, tamo rentamo kola. Zašto iz Las Vegasa? Zato što iz Las Vegasa idemo, ne volim Las Vegas kao grad, to je grad velikog nemorala, ali nemoral je svuda manje više, ali iz praktičnih razloga slećemo u Las Vegas. U Las Vegasu rentamo kola i idemo na Zion nacionalni park. To je prvi lokalitet koji je tu blizu. Zion nacionalni park je karakterističan zato što je prepun ukrštenih slojeva. I sad, kada je uragan Karla, koji ruši sve pred sobom, kad je on udario obalu Teksasa, tamo 63. godine, čini mi se, on je napravio tamo, devastirao obalu Teksasa, ali kako je nosio onaj sediment? On je napravio negde oko 15-20 cm ukrštenih slojeva. Uragan Karla, koji sve ruši. A ti kad dođeš na Zion nacionalni park, ti imaš ukrštene slojeve po 200 metara. Ovo je 20 centimetara. Sad zamisli kakav je uragan pogodio zemlju, ako ti znaš šta je. Znači, vetar nosi vodu u jednom smeru, pa u drugom, pa u jednom i tako taloži sediment. Znači, 200 metara, 300 metara, 500 metara ukrštenih slojeva, prijatelju. Da. I ti kad dođeš na Zion nacionalni park, kad vidiš te ukrštene slojeve, ovako stojiš ispred tebe stena 500 metara i gledaš. Ti onda razmišljaš, čekaj, kakav je ovo ovde bio uragan koji je ovde pogodio zemlju? Da ti se digne kosa na glavi. Onda odatle idem u Bryce nacionalni park. To su stubovi slični Đavoljoj varoši, ali je drugačija tekstura.
kada su se vode potopa povlačile, kako su zaostajali ti ovaj stubovi. A to moraš da vidiš i da ti neko objasni. Da, da. Ljudi to gledaju zato što je ovako neobična struktura. Ali to su dokazi za potok. Onda odatle idemo na Grand Canyon, veliki kanjon, kanjon Colorado. Najveći, jedan najveći dokaz za potopa. Za potop, da ljudi vide kako je tu, kad se voda povlačila posle potopa, kako je probila i da vide te sedimente, da objasnimo tu te diskordancije, da im objasnim šta je i tako dalje i tako dalje. Onda odatle idemo, to je, znači, ušli smo u državu Utah, onda silazimo dole na jugu u Arizonu, idemo na Meteor krater, to je najveći meteor, 1,5 km čini mi se da u prečniku, koji je pogodio zemlju, da ljudi vide šta meteor krater može da uradi. Onda odatle idemo na istok, Petrified Forest National Park, to je nacionalni park okamenjeno drveće, da ljudi vide prepotopno drveće, koje je sada okamenjeno. Tog prepotopnog drveća ima tamo koliko hoćeš, on je od tog prepotopnog drveća, to je okamenjeno drveće, prave stolove, stolice, šta hoćeš, razumeš, to je atrakcija. To je prepotopno drvo. Onda idemo gore na sever, idemo u Arches National Park, to su oni lukovi po kome je Utah poznata. To je neverovatno. Šetamo se do ovog najpoznatijeg luka, negde 1 km i 100 metara, to je neki pola sata, lagane šetnje, tamo ne može kolima. Onda idemo na Canyonlands, to ti je zemlja kanjona. I to se gledaš ovako, svi ti kao kanjoni na sve strane, kad se voda povlačila. Onda idemo na sever u nacionalni, to je National Monument, kao spomenik prirode dinosaurusa. Na jednom brdu, kako je brdo erodovalo od kiše, pojavili se fosili dinosaurusa. Samo iskočili na površinu. I oni su tu napravili zgradu na tom brdu da bi sačuvali te. I sad ti dođeš, uđeš u zgradu, ono na brdu fosili dinosaurusa. Po brdu ovako i gledaš. Onda idemo na sever, odatle idemo u Yellowstone. Yellowstone nacionalni park. To je ceo nacionalni park, ti je vulkani. Razumeš, može da eksplodira u svakom trenutku da sve izgori, vato. I to je zanimljivo, tu šetaju bizoni po putu. Ovamo u Saudijskoj Arabiji ima upozorenje da paziš, jer kamile mogu da šetaju po putu, pa da ne zvizneš u kamilu. Ali nisam, vidio sam ukupno 5 kamila. Tamo kaki, tamo ni kamile neće žive, vato. A ovde u Yellowstoneu ima bizona dosta. Šetaju bizoni po putu, onda kada bizon šeta, moraš, znaš, onda ti mu sviraš, on je ferma, on ide polako, ono ide, onaš. Samo se gega, znaš. Ali, znaš, ne smeš da mu otvoriš prozor, možda te nabode, imaš kakve imane rogove, razumiješ? Yes. I onda tu prođeš, ali ono što je zanimljivo, taj Yellowstone je jako zanimljiv zato što on ima najveću okamenjenu šumu na svetu. Kad je bio potop, kako su čupani balvani, oni su plivali i tamo donji deo balvana koji je širi, on se ispravi i onda su se tako zabadali u sediment koji se tu taložio i onda je tu više, tu je 27 slojeva tih balvana, tu ima stotine balvana, zatrpano i kako je i onda se to okamenilo. Kad uđe organski materijal u zemlju, onda se to okameni i postane kamen. To je taj proces mineralizacije. I sad kako se to brdo erodovalo? Ti balvani koji su kamenini ovako štrče. Da, da, da. To je nevjerojatno. Onda ovi evolucionisti kažu, to je dugi geološki period i bio jedan sloj balvana, pa drugi sloj lagano se talaže, si Viki Vals priča, razumiješ? E, od Yellowstone-a onda idemo gore na severozapad, idemo u Sveta Helena, sad ne znam da li je to nacionalni park ili nacionalni spomenik, nebitno, kad je bila 1980. ona čuvena erupcija, to je grandiozno. To je jedan naj fascinantnih prikaza koji su mi se urezali u mozgu. Ovako vidiš planine, ono, kao čačkalice pokidani ono drveće, samo počupano to. To je bio mali vulkan Sveta Helena. Znaš kakvu katastrofu je napravio. I onda ti vidiš kad je Bog malim prstom dotakao jednu malu planinu, kakvu je, šta je izazvao. Zamisli kad Bog zatrese. To će da bude, što kaže u Bibliji, ljudi će umirati od straha zbog onoga ide što ide na zemlju, će se sile nebeske pokrenuti. I onda se spuštamo sa Svete Helene na jug, dolazimo u Oregon, na granicu s Kalifornijom, tu ima Crater Lake, jedan na 4,5 hiljade metara nadmorske visine, vulkan koji je ugašen i gore ima jezero. I onda je bila nova vulkanska erupcija koja je napravila jedno ostrvo u okviru tog jezera vulkanske.
I tu ovaj, idemo gore, to je zanimljivo se vidio, i onda je jedan od najfascinantnijih lokaliteta, s tim se završava, ovaj, Redwoods National Park. To su ti sekvoje koje su najveće na svetu, visoke po 180 metara. I tu kad dođeš, ima takozvana aleja giganata. Znaš, koliko su to balvani? To su balvani prečnika po 5 metara, po 7 metara. I ti se tu voziš kolima. Ima asfalt među tu aleju giganata. Ti se osjećaš kao skakavac. Znaš, koliki su ono balvani? Osjećaš se kao da si... To sve je prepotopne isto... Pa ne, to su te sorte prepotopne koje su tu preživele, da. Ili je tu dobra klima. Da, da. Tu se obiđe ta aleja giganata i onda odatle može da se ide... za... Ima još jedan sekvoja nacionalni park, ali tamo nema ništa, ima samo taj jedno veliko drvo sekvoja, ali to nije toliko zanimljivo kad si već video Redwoods. I odatle se spuštamo na jug u San Francisco. Nema potrebe da se ide u Los Angeles, nema tu šta se gleda, ali prvi veći aerodrom je San Francisco, ili možda da se ode gore u Oregon, ali San Francisco se spustimo i tu ostavimo auto na renta car od kojeg smo uzeli i avion i San Francisco, letimo za Evropu, imaju letovi za Frankfurt i onda iz Frankfurta za Beograd ili Zagreb ili kogde hoće. Postoje letovi direktni za Chicago, ali dobro, sad je to tehničko pitanje da li se ide iz San Francisco za Chicago pa iz Chicago direktno za Beograd ili da. Neki drugi grad, to je sad tehničko pitanje, ali to je turneja koju planiramo, to je turneja koja planiramo da uradimo i da snimimo. Inače, ovo što smo radili u Saudijskoj Arabiji, trebao je da pođe jedan naš prijatelj koji je vrhunski snimatelj, ali je, neki momci su se bili prijavili da će da idu, pa su otkazali i onda ovaj naš prijatelj snimatelj nije imao vremena da se spremi, ali evo ovo što sam ja izmontirao, ja mislim da je ovo okej. Sigurno da bi ovi neki snimatelji to i montažeri bolje uradili, ovo sam ja izmontirao, najbolje što sam znao, eto, radi posao, ja sam dizao dron, iako su neki mogli to bolje da dignu dron i bolje to da podase frame-ove po sekundi i ovo, ja sam to nešto podešavao. A eto, mislim da je informacija bila korisna. Eto, i mi pozivamo da ljudi svakako zaprate i vaš kanal i da vas podrže vaš rad, sve ovo što radite već godinama i decenijama, tako da obavezno se pretplatite na Mirlju Petrović i da posetite vaš sajt creation6days.com, tako? Tako je. I da tu nađu sve ostale ove podatke kojima ste pričali. Tako da hvala vam, Mirlju, još jednom i nadam se da će sledeći put tehnička podrška bude još žešća. Hvala i tebi. Hvala.